Dobar dan svima. Dobar dan svima, dobrodošli na K1 televiziju. Nastavljamo program u ovako jednom interesantnom ritmu. To što sam ja danas obučena zahvaljujući ovaj gospodinu Iglenđi kao advokatica, vam izgledam kao neka ono profi advokat. Samo advokatica bi trebala ovo da zakopča, ja sam ipak malo više pevačica, ovaj, tako da tu smo negde. Razlog što sam ja ovako ozbiljno danas obučena je to što danas ima jednu vrlo ozbiljnu temu. Ozbiljna tema sa mnogo aspekata, ali recimo da bih ja razmotrila ovu temu iz jednog ugla. Ne znam da li ste čitali ovih dana koliko se javnih ličnosti svetskih, a bogami i naših, razvelo posle više decenija braka, 20, 30, 40 godina braka. I ono što meni zaista bilo fascinantno da o tome pričamo jeste šta ljude natera da posle 40 godina, u 70. godinama ili u 60. godinama odu da zatraže razvod i da počnu iznova. Ja zaista mislim da je život u principu prilika da se uvek počinje iznova i nikad nije kasno niti da se zaljubiš, ali šta tačno znači da 40 godina provedeš sa nekim i da za tih 40 godina se nešto toliko promeni, da li se uopšte nešto promeni. Ja sad ja bih, imam ovde tri dame u onako lepim zrelim godinama i ja bih vas da pitam, da li uopšte imate ideju i da li ste, je li ima neka od vas da je u braku i dalje? Ste u braku, jeste vi u braku i dalje? Ne, jeste razvedeni? A, udovica ste, a vi? I vi ste pa onda ste vi sjajan primjer. Jel biste došli ovde da vas pitam šta može biti razlog? Dajte mi mikrofon. Hvala. Kao i uvek, savršeno obučena. Pogledajte kako gospođa izgleda. Kad ste se razveli? U 61. godini. Evo, idealna... Sad me stvarno zanima. Ja sam u braku, evo, 8 godina, zajedno sam sa čovekom s kojim živim, eto, skoro 13. Prvi put sam se razvela posle 4 godine braka, eto, ni toliko. Koliko ste bili u braku dugo? 41 godina. Pa zašto se razvedoste? Pa jednostavno je došlo verovatno do nekog, ne znam, zasićenja. Dete otišlo svojim putem, prazno gnezdo, tako kažu psiholozi. Bilo je tu, suprug je ostao bez posla. Aha, ozbiljan da, neki. Da, ostao je bez posla, to je dugo trajalo. Jel se promene muškarci kada ostanu bez posla? Pa uopšte sve se promene. Mislim, on je radio je privatno sve to, ali je taj ekonomski moment, mislim da je bio vrlo značajan, to zasićenje koje je nastalo jednostavno posle. Kako se niste zasitili posle 5 godina? Meni bi nekog bilo gde ostaje posle 5 godina. Pa verovatno, znate, ono, uslovi su razni bili koji su se stekli da dođe jednostavno do tog razloga. Mislim, mi smo i danas prijatelji, odličnim odnosima. Roditelji svoje deci. Sve funkcioniše. Kad nešto treba se pripomogne, ja njemu, on meni sve bez problema. A jeste imali potrebu da se zaljubite ponovo? Mislim, ne znam, stvarno vas pitam onako iz ne, niti on, niti ja, ne, svako živi u svom stanu. Svako živi za sebe, on živi sa mamom, ja živim sama, moja mama je umrla. Tako da, desilo se šta se desilo. Pa ne znam, bravo. Mislim, svaka čast za hrabrost da pričate o tome, ali i za to što počinjete nešto iznova. Svaka čast, hvala vam puno, sedite. Koliko god je gospođa pokušala da mi razi... Kako se zovete? Koliko god je Vesna pokušala ovo da mi razjasni, i dalje sam malo u magli, pa ću zato pitati ljude koji se ipak malo više razumeju, koji sigurno imaju puno klijenata sa kojima pričaju o tome. Prva među njima je, jesi gospođa ili gospođica? Sve smo gospođe, nema više gospođica. Doktorka Irena Đorđević, specijalista psihijatrije i psihoterapeut. A što si lepa, uvek si tako lepa. Hvala, dobrodošli. Kako si? Evo, odlično. Lepo izgledaš. Odlično, hvala. Radiš puno? Hvala, takođe. Nije ovo prvi put da smo te zvali, imala si puno posla, ali danas si uspela da se odazoveš. Je li ovaj fenomen razvoda posle 40 i nešto godina braka sve učestaliji, kako dolaze novo savremenije doba kada su ljudi malo hrabriji? Jer čini mi se da se to nekad nije bila tako česta pojava.
Tako je, sve učestalije, to je ono što se uočava, šta su razlozi, razgovarat ćemo sada, da li prosto i nekako i ljudski vek je uopšte duži, između ostalog možda malo i živimo drugačije, možda i bolji standard, pa zbog toga ljudi nekako se lakše opuštaju. U to ima mnogo razloga, pričat ćemo o tome. Hvala ti puno, hvala. Izvoli, sedi, biraj gde ćeš. Ono čemu ljudi često ne razmišljaju kada se odluče na to da se razvedu, kada, mislim, za svaki razvod mislim da se potreba neko duboka promena nekih emocija ili potpuno odsustvo emocija. To je, ja bih to tako doživjela. Međutim, ono što zaboravljamo da kad potpišemo papir, nismo potpisali papir za emocije, nego smo potpisali papir za pravne, zakonske posledice, podele imovine, svega što brak zapravo jeste. Jer često zaboravimo da brak, pored nekog ljubavnog, emotivnog odnosa, je zapravo jedna interesna zajednica i da mi kada potpisujemo taj papir, potpisujemo pravne konsekvence nečega što se zove brak, pa onda kako stojimo u naslednom redu, jel, ako nekog od nas ne bude više bilo, ali isto tako potpisujemo i papir za to da vidimo šta će da bude kada se odlučimo da nismo jedno za drugo. Zato sam pozvala svog advokata Branka Aleksića da dođe da priča o pravnim konsekvencama razvoda, naročito u tim poznim godinama. Gde si, Branki? Jesi dobro? Odlično, hvala ti na pozivu. Pa dobro, ti si moj, mislim, on me brani, on me tuži. Zastupa. On me zastupa, da. Jel se često dešava u poslednje vreme da dolaze ljudi posle više decenijskog braka da se razvode? Generalno je tendencija takva da se brakovi sve više i više razvode. Nema tu nekog specijalnog pravila pa da kažemo da se razvode samo brakovi koji su dugo godina se konzumirali. Ne, ali svih je više, nekada sve nije bilo više, toliko. Mogu se složiti sa tobom, sve što je nekada se podrazumevalo da kada ljudi pređu određene godine i konzumiraju brak 10, 20, 30 godina, da im posle toga više ne pada na pamet. Da tu nešto menjaju, međutim svedoci smo toga da, a prisutno je u medijima kroz javne ličnosti, da se ljudi i u poznim godinama i nakon dugog godina konzumiranja braka odlučuju da ipak taj brak razvedu. Pa, što reče moj muž, pametan čovek ne menja ženu nego ljubavnicu, tako da ne razume menjanje žene posle 40 godina, mislim, okej. Da li pravne konsekvence razvoda braka posle tolikih godina su malo ozbiljnije nego nakon 3-4 godina? Zavisi od situacije do situacije, to nije uvek isto. Ako su ljudi posle tih nekih 40 godina braka već svoju decu izveli na put, pod uslovom da imaju decu, njima je lakše da se razvedu. Stvarno? Pa sigurno da je lakše, jer ako su deca mala, onda postoji obaveza alimentacije, postoji obaveza izdržavanja, učestvovanje u njihovom svakodnevnom vaspitanju, odgoju, uzrastu i svemu ostalom. Pa deca odrastu, pa završe studije i odu svojim putem, tim ljudima je u principu u tom delu lakše da se razvedu. E sad, ukoliko postoji imovina, još ako je ona značajnijeg obima i većeg obima, onda tu te parnice... Onda kreće rat. Kramer protiv Kramera. Dobro. Molim te, sedi, evo, izvoli, biraj gde ćeš. Hvala. I treći moj današnji gost, žena koja će da analizira sa nama priču vezanu za psihologiju razvoda, zašto se razvodimo, jeste i gospođa koju su mediji često zvali seksualnim terapeutom. Međutim, ja mislim da je ona psihoterapeut ozbiljan porodični, međutim često govori o seksualnim odnosima, koliko su oni važni, i zato ću ja i danas da je pitam da li se u tim godinama nakon 30-40 godina braka seks toliko promeni da neki ljudi prosto odluče da se raziđu i da li je važan seks čak i tim godinama. Molim vas, veliki aplauz za doktorku Gordanu Nikić. Izvoli, goco. Si lepa, Ćamila. Hvala. I ti došao. Ja se slažeš s tim da stvarno toliko mnogo pričamo o razvodima, o brakovima, a čini mi se da što više pričamo, sve manje učimo zapravo. Da. Mnogo toga se promenilo. Šta se promenilo? 20-30 godina. Pa imaćemo dovoljno vremena danas da pričamo, ali promenio se sam život, uslovi života, nove filozofije ljubavi. Ljudi više žele da uživaju, manje da se žrtvuju.
Znači, neke filozofije ljubavi koje su postojale i koje su negovali naši roditelji i možda i moja generacija, mi smo se ulazili u brakove za ceo život. Danas mladi drugačije gledaju na brak i na ljubav. A da, kako gledaju? Misliš da su površniji ili da naprosto imaju ideju da je nešto važnije od samog ljubavnog roditeljskog partnerskog odnosa? Pa ja ne bih to nazvala površnošću. Oni su realnije gledaju na ljubav. I mogu da vam kažem da to kako mladi danas gledaju na ljubav, to više odgovara istraživanjem u ovoj oblasti. Oni smatraju da je jako važno da imaju svoje prihode, da imaju posao, da imaju svoje uslove dobre za život. I negde ne smatraju da je brak ekonomska zajednica. Zato vrlo često, to ste primetili, mladi danas ne ulaze u zvanični brak. Ali to ne znači da ne preferiraju partnerski odnos. Gocu, ali misliš kad ne uđu u brak pa stiču sve zajedno i posle kad hoće da se raziđu, misliš zaista da ne idu na sud da traže svako svoje? Pa, mislim, to sam... Evo ti ga, Branko, ovdje nek ti pri... Ja sam isto mislila da se vanbračna zajednica na sudu tretira isto kao bračna. To je laž, ne tretira se. Posle će Branko da nam objasni. Sto ne tretira nas se na sudu. Nas učili da se tretira. Pa evo ti sad advokata nek ti objasni. A što znači ako su deca rođena u... Sve će da ti objasni čovjek. Sve ćemo pa da pričamo. Što... Ajde, sedi, molim te, sad ćeš da vidiš. Ajde, Branko, odmah odgovori, Goci, da li se vanbračna zajednica tretira isto kao i bračna na sudu? U smislu nasljeđa, naslednog niza, dece, svega, imovine i tako dalje. Nisi dobro zapamtila, Goca. Šta se ne tretira? Ne tretiraju se pojedini instituti, nisu dostupni pojedine stvari. Ali konkretno što se tiče razvoda braka, podele bračne tekovine, uređenja modela viđenja, doprinosa izdržavanju, deci. To je isto. To je apsolutno isto. Aha, to je neki a nasledni niz i to? Zakon o nasljeđivanju ne prepoznaje vanbračnog supružnika kao jednog od nasljednika u toku ostavinskog postupka. Ali ovdje, pošto je tvoja tema, jeste razvod braka, tako pitanje je bilo upućeno tvojoj gošći, ona je potpuno u pravu u ovom delu koji se tiče. Dakle, ja sam zapravo i započela tu priču, jer vrlo često ljudi kada se razvedu, mislim, govorim ti negde iz svog iskustva, ti vrlo dobro znaš moje iskustvo. Najmanje se priča o deci. Žene često pričaju o tome s kim će da ostanu deca. Muškarci izvini što sam te... Ma, ništa, navikao sam o tebi. Ali, devo, brukak se čoveče pred tobom. Da bi ja pričao šta ti sve... Pred auditorijumom. Šta ti sve... A ti si moj drug, tako da... Šta ti sve u kancelariji radiš, ali nije za televiziju. Da, gadna sam, tako je. Ali upravo o tome pričam, da nakon nekog velikog i dugog niza godina ljudima je najvažnije da podele ono što su sticali zajedno. Odnosno, ko će kako šta da nasledi. I u tom smislu se nasledno pravo, nasledno pravo se tako kaže. Jer mi krećemo od razvoda ili od ljubavi? Ne, ljubav je druga priča. Nema nasleđivanja. Mi svi krenemo iz ljubavi. Jel se slažete? Goco, pomoći ću ti. Nema nasleđivanja. Kod razvoda braka. Doviđenja, hvala. Znači, kod razvoda braka se deli to što su oni sticali za vreme trajanja braka. A nećemo valjda da računamo da nasleđujemo i nešto što nije deo našeg porodičnog nasleđa. Pa, ali da, devojke, ima puno ljudi koji to rade, znaš, ima mnogo onih koji upravo to rade, koji na sitna crevca, evo Branko mi je pričao skoro da je imao klijenta gde su bili u vanbračnoj vezi neki dugi niz godina, I onda je gospođu tužio za putovanje u Veneciju da mu vrati televizor. Mislim, hoću ti kažem, svašta se ljudima dešava. E sad, ajde krenemo od ljubavi, pošto je ona nekako koren svega. Svi ulazimo u brak iz jedne želje. Kako si ti rekla, Goco, da ostanemo u ljubavi do kraja života. To smo mi, misliš, tako ulazimo. To je jedan pogled na ljubav. Dobro. Dakle, to mi je koncept, to je konstrukt, to je filozofija ljubavi. Ali se filozofije ljubavi menjaju. Menjali su se od početka razvoja istorije, pa menjaju se i danas. Znači, mi danas živimo u vremenu kada se razvijaju nove filozofije ljubavi. Upravo smo malo pomenuli da mladi ljudi donose nove koncepte. Ali ono što je ostalo isto, nažalost, je da retko šta u životu započinjemo sa toliko entuzijazma, toliko ljubavi, toliko očekivanja i vrlo često sa mnogo razočarenja, mnogo suza i mnogo neispunjenih stvari. To je prava šteta. Mislim da ne znamo mnogo o ljubavi i o partnerstvu, jer da više znamo, onda bismo bili mudriji, bolje procjenjivali partnere, mudrije ulazili u brak, mudrije se ženili i udavali, pa bismo imali manje očekivanje i manje muke na kraju. Zar ne?
Ali zašto ulazimo sada sa pretpostavkom da ako se venčamo, nekako čini mi se da ogroman broj ljudi, bez obzira na entuzijazam, žene najviše oko biranja venčanice i od toga koja će bude pesma i kako će izgledati torta, zašto sve više ljudi ulazi sa pretpostavkom da to može i da se završi? Jer nekako, čini mi se, nismo, evo Vesna sigurno nije ušla u brak koji traju 40 i kusur godina sa idejom da će posle 40 i kusur godina da se rastave. Ali se to na kraju desi. Ceo taj koncept uopšte stupanja u brak i uopšte sve ono što se podrazumeva kroz te neke formalnosti koje se dešavaju, sve to se podiže na jedan vrlo visok nivo i to je jedan nivo zavetovanja praktično, i to kada posmatramo tako da nije dovoljno da kažemo da mi na to pristajemo, nego je potrebno još da imamo i svedoke, pa onda da odemo u crkvu, pa onda još jednom sve to i pred Bogom da potvrdimo, to sve zaista ima jednu težinu zaveta. I mladi danas upravo sve češće, baš zbog toga što nisu u potpunosti sigurni da to može da traje čitavog života, odlučuju da ipak možda ostanu u nekoj vanbračnoj zajednici i da produže taj period gde će oni još vagati i procjenjivati koliko će to zaista trajati. Ali je činjenica da kada se... Čekaj, ako nešto stalno celog života si sa nekim i vagaš i procenjuješ, gde je tu realan, intiman, blizak odnos? Ti onda sve vreme nekoga procenjuješ i sve vreme na nekoga sumnjaš. Mislim, ja ne bih mogla tako da živim i ne mislim da potpisivanje bilo šta menja. Jer ogroman broj ljudi, kao neću da budem u braku, ali ako se ova vanbračna zajednica završi, onda ćemo da se delimo kao u braku. Pa onda izađi kao što si ušao u zajednicu. To je sada, da, to mislim, je sad ono, paradoks ono što dolazi, da, to je paradoks, ali to je ono što dolazi kasnije. Aha. Često se dešava također sad nekakvo uslovljavanje, recimo bit ćemo u vanbračnoj zajednici, pa ukoliko partnerka ostane u drugom stanju, ukoliko budemo mogli da imamo decu, onda ćemo se venčati. Tako da se često to sve uslovljava i to značajno sada se odvaja od onog pređašnjeg koncepta idealističke priče o ljubavi do kraja života. Međutim, sad naravno vremena se značajno menjaju i kao što je i Gordana rekla, nekako čitava filozofija ljubavi se menja, sve postaje drugačije, tako da nekako i sam taj ulazak u brak i uopšte kako funkcionišu brakovi, sve je različito, i onda dolazimo i do toga da ono što je današnja tema, upravo da se nekada brakovi razvode i posle više decenija zajedničkog života. Taj me aspekt se najviše zanima. Zašto smo u stvari uopšte počeli ovu temu? Milijana i ja smo o tome pričale. Gledala sam film koji ima i svoj drugi nastavak, by the way, Milijana, gledala sam ga jučer, mi je bilo značajno za ovu emisiju. Film se zove Stanje braka. U prvom delu glumi Meryl Streep sa Jeremy Ironsom, a u drugom delu, zaboravila sam kako se zove glumci, ali svakako su dva aspekta udaljavanja. Znači, bračni par koji dolazi, gde, na primjer, u prvom slučaju žena insistira na tome da idu kod nekog terapeuta koji pomogao mnogima, naravno da muškarac ide onako preko volje, gleda novine, poklapa onu sirotu ženu, i onda dođemo do priče o intimnim odnosima, gde se sve zapravo razotkriva. Gde razotkrivamo da muškarac je ušao u te neke godine kada postaje poluimpotentan, žena koja mnoge stvari nema hrabrosti da proba sa svojim mužem jer nikad o tome ne pričaju. Da li je to takođe aspekt koji je vrlo važan u tim godinama, i da li ljudi koji toliko godina žive zajedno ipak moraju da otvore i te teme? Kako da ne, intimnost, bliskost, seksualno zadovoljstvo je važno u svim godinama, to nije rezervisano samo za mlade, nego i za zrele. U stvari, početak kraja jednog odnosa dešava se mnogo ranije, kada zaćutimo, kada ne razgovaramo o bitnim stvarima, kada prićutimo nešto što je važno, kada nas često boli glava, to smo malo prepomenuli, da. Kada sve češće radije prespavamo u drugoj sobi, kada nemamo više želju da delimo, jer ljubav, partnerska ljubav, ona živi dok se neguje. Živi ili umire, ona ne može da se odloži, volećemo se jednog dana, tako nešto ne postoji. I uvek parovima kažem, ako se vole, da se bore za tu ljubav, da se bore onda kad je najteže. Naprimjer, najteže je voleti svog partnera kad imate bebu koja plače neprekidno dva meseca. Yes.
Znači, tad je početak te borbe. Ili kad treba... je žena u drugom stanju. Tako je, znači treba da bude posvesni toga da je to jedno stalno ulaganje. Zato je ljubav toliko neizvesna kategorija. Mislim na partnersku ljubav. I mislim da je mnogo poštenije da ljudi kada rade na sebi, oni to znaju. Mnogo je bolje otvoreno razgovarati. Znači, upravo kad se dešava ili razgovarati o razdvajanju, razvrati o braku, o razvodu braka. Zašto da ne? Sve je ljudski. Tako je. I mnogo bolje od svađe, od tužakanja, od toga da na kraju dođemo da ne znamo kako da delimo imovinu. Znači, ako smo u nešto ušli sa toliko očekivanja, mislim da je negde ljudski da pozovemo ljude da o problemima razgovaraju. Evo i da konsultuje naše kolege, ali tako? Ima mnogo mladih kolega terapeuta, ja to moram da kažem u Srbiji, koji da, jako mogu da budu pomoći. Koji procenat ljudi sa problemima se uopšte obraća za pomoć? Najčešće ti ljudi čekaju, evo kao što smo čuli, 40 godina da prođe u tom nekom polu, ne znam, zombiranom stanju, da izvedemo decu, kako je rekao Branko, izvedemo decu na put, onda nam je lakše da se razdvojimo. Ali u tom izvođenju dece na put mi pogubimo sebe. Mislim, zaista nekako izgubimo neki deo sebe provodeći ga tako potpuno... Bez kontakta jedno s drugim. Tako je. Ja sam o tome recimo sa mojim suprugom mnogo puta pričala i rekla sam mu, vidi, znači ne možemo sebi dozvoliti da se podrazumevamo. Sve moramo da stavimo na sto. Svaki problem, ne poslovni, poslovne probleme ćemo lako da rešimo, ali probleme tipa nešto mi fali mi nešto. Daj da pričamo o tome šta fali dok ne zafali toliko da ti to potražiš na nekom drugom mestu ili da kažeš ja više to kod tebe ne vidim. I jako je važno da budemo svesni koji je deo naše odgovornosti. To je osnovno pitanje za odnos i za vezu. Jer mi često imamo veliko očekivanje od onog drugog. Tako je. I kad smo nezadovoljni i nesrećni, prvo što uradimo to je upiremo prst u partnera. Tako je. I tražimo krivca. Tako je, tražimo krivca. Znači prvo svoje dvorište, prvo sebe dobro da je preispitamo, da vidimo šta je problem. Jer ljudi najčešće, najteže dolaze do toga šta u stvari ih muči. Kada to razumeju, kada dobro razumeju sebe, onda će sesti lakše sa partnerom. Pa ako ide, ide. Ako ne ide, znamo šta nam je činiti. Onda ćemo na sud, pa ćemo. Onda ćemo se tužakamo. Onda ćemo da se tužakamo, da. Da. Da li, Irena, u tim partnerskim odnosima koji zapadnu, kako kažem, u ćorsokak, ja ne znam tu statistiku, volela bih da je znam, ali retko ko zapravo želi da je podeli, ko više insistira na tome da se nešto spašava i da se radi na tome, žene ili muškarci? Ono što bih mogla da govorim, iskustvo? Da, ono što znači, mogu da govorim iz sopstvene prakse, da, učestalije su žene one koje iniciraju taj dolazak na partnersku terapiju. Međutim, ono što je i dalje problem, čini se da nekada taj dolazak bude sa zakašnjenjem i od nekoliko godina. Da je bilo važno da su pre i više godina došli, nego u odnosu na taj trenutak kada zapravo to sve počinje. Nekada se dešava da jedan od partnera uopšte nije zainteresovan za tu vrstu terapije i to dolazi onako da bi ispunio, da prosto može da to štiklira, evo i ovo smo pokušali i to nije uspjelo. Jasne. I mi onda u transakcionalizi kažemo, aha da, to je psihološka igra. On je zapravo to uradio iz nekog drugog razloga, a eto, da se to vodi, da je to urađeno i mi terapeuti to prepoznajemo i upravo je to nešto. Da li to uopšte ima smisla spašavati? Apsolutno ne. I to je poenta. Poenta je u tome da tu nema perspektive, ali ono što je važno jeste da nekako mi to podelimo sa klijentima, da mi jasno kažemo da ne prepoznajemo autentičnu motivaciju. I ono što je takođe jako važno kada započne ta partnerska terapija, da se definiše zbog čega oni dolaze i da zajedno definišu cilj. I to bude nekada jako teško, nekada to bude i najteže, zato što nekada dolaze sa potpuno različitim ciljem. Jedan, da sačuva brak, a drugi... I da mi se vidi ko je kriv za raspad braka. Tako je, da, i da nekako potvrdi da od toga nema ništa. Vidiš, ti si luda, znao sam ja da sam... Ili jedno ima strategiju izlaska. Kako? Jedno već ima spremnu strategiju izlaska. Dobro. I onda tu je samo, jel tako, terapeut potreban. Koleginica je dosta toga rekla, ja sam reptovac, malo drugačije radim, ali sve se svodi na isto. Dobro. Ja, na primjer, dosta radim individualno.
Znači, dobro, uvek saslušam, znači imamo mi i zajedničke razgovore, ali volim individualno upravo zato što mi se čini da lakše svako, tako je, svako svoj deo kolača prvo treba da sagleda i da razreši, a onda ćemo lako u odnosu da radimo na popravljanju odnosa, jer za terapeute najveće zadovoljstvo kada radimo na popravljanju odnosa, ali nažalost to nekad nemamo priliku da radimo. Nekad sad, da. Ono što ja recimo imam i u iskustvu iz svoje okoline, ja ne mogu da kažem da je to uzorak, ali ja pričam o svom iskustvu, jeste, Branko, da najčešće na sudu do dugmića, ono da podelimo dugmiće, ide onaj, odnosno traži zadovoljenje onaj koji je ostavljen. Znači strana, ova koja, kako bih rekla, onaj koji je tražio razvod i koji je podneo prvi taj, kako se to zove, zahtev za razvod, on je spreman da, nema veze, ajde da se podelimo i ja ne mogu više, doviđenje, prijatno. Međutim, onaj koji je ostavljen najčešće u tom, valjda iz tih emotivnih, duboko povređenih razloga, je u stanju, ne, sad ćemo da idemo do toga, ja sam kupio 3 dugmeta, ti si kupila 2, šta ćemo sa onim jednim? Je li to u praksi i kod tebe tako? Pa ne mogu da se složim sa tobom, nije uvek tako. Ima tih slučajeva. Mm-hmm. I po prirodi stvari je prirodno da onaj ko je ostavljen, da je povređen. Povređen je zbog toga i onda traži tu neku satisfakciju i zadovoljenje kroz to što će možda nešto probati da ishoduje za sebe, što mu inače i ne bi po nekim normama i pripadalo. Dobro. Međutim, ima i ljudi koji se odlučuju za razvod braka, iniciraju postupak razvod braka, a duboko su svesni, duboko žele da sve svoje imovinsko-pravne zahteve i tekako ostvare, nezavisno od činjenice što su oni ti koji pokreću taj brak, razvod braka. Tako da su to sve u suštini individualne stvari i zavisi od partnera i zavisi od prirode njihovog odnosa koji je bio za vreme trajanja bračne zajednice. Tako da to negde determiniše kako će oni i kroz taj proces razvoda braka generalno da prođu. U tim procesima kada se ljudi razvode posle ovakvog dugog niza godina, da li to ide glatkije, kako bih rekla, lakše se podele, lakše... Nema opštih mesta u ovoj tematici. Nema, jel da? Nema opštih mesta u ovoj tematici, jer postoje ljudi koji dugi niz godina su u braku i vrlo lepo i vrlo džentlmenski prođu kroz taj proces koji se zove razvod braka. S druge strane, postoje i oni koji bukvalno mere stvari na kašičicu. Moj je doprinos bio ovoliki, tvoj je bio znatno manji, ja sam više radio, ti si manje radila, ja sam podizala decu, ti si jurio karijeru i tako dalje. Sve one standardne stvari koje se u procesu razvoda braka inače ističu. Ali je uvek to negde, svaki razvod braka je priča za sebe. Jer niko nije od nas ista osoba. Svi mi imamo različite i očekivanja tog braka i različiti doželjaj braka i dok on traje. Pa samim tim i kad dođe tome svemu kraj, naravno da svi se različito postavljaju. Pravno gledano, samo i da to preciziramo, da li u našoj pravnoj praksi postoji dokazivanje krivice za razvod braka, jer kako ja znam u anglosaksonskom pravu postoji dokazivanje krivice i u tom slučaju se ta raspodela imovine ili ne znam šta već drugačije. Kod nas je postojalo za vreme stare Jugoslavije, je bila ona čuvena rečenica ne dam ti razvod braka, pa se utvrđivalo ko je kriv za razvod braka, odnosno ko je osoba koja je doprinala razlozima za razvod braka. Danas to apsolutno ne postoji. Dovoljno da jedan supružnik poželi da brak razvede, ne postoji zakonski način da drugi supružnik nekoga zadrži u bračnoj zajednici, jer je to prosto proklamovano. Ali ima i dalje ono pomirenje da sudija preporuču. U zakonu, u porodičnom zakonu postoji i dalje odredba da prvo ročište treba da bude ročište radi mirenja. Šarenolika je sudska praksa, sudovi po unutrašnjosti uglavnom, što je interesantno, i dalje zakazuju ta ročišta za mirenja, dok ovde u Beogradu, ja ne znam kad sam poslednji put imao situaciju da sudija zakaže ročište radi mirenja. Svi kad niko pomiri. Pa pomire se ljudi. Stvarno. Pa dešava se, zahvaljujući damama. Onda to ima smisla, mislim ipak. Pa negde ima smisla, negde ima smisla. Da. E sad, dolazimo do ovog pitanja koje je mene zanimalo. Ja razumem, mislim, bila sam i sama u prvom braku, koliko, 4,5 godine, i kad sam shvatila, prosto je bilo reka bez povratka, doviđenje, prijatno. Međutim, šta se dešava u braku sa ljudima koji su, eto, 40 godina zajedno? Zašto se posle 40 godina rastave? Da li se toliko njihov odnos poremeti, da li se ti temelji toliko poruše
Ja, stvarno me zanima šta je, da, mislim, u vašoj praksi, eto šta je i sa naučne strane, verovatno postoje neke knjige napisane i o tome. Pa zavisi da li govorimo o razvodima u urbanim sredinama, mm-hmm. kada je naša zemlja u pitanju, kada su u pitanju obrazovani ljudi. Dobro. Oni u ovim godinama teže kvalitetu života, žele mm-hmm. lepše da žive, žele da ostvare neke stvari koje do tada možda nisu mogli zbog podizanja potomstva, zbog Dobro. Obaveze koje su imali u porodici. Znači, vrlo je to često želja da im bude dobro, da podignu kvalitet života. Moram da vam kažem i da vas malo razočaram, da kad je u pitanju naše, da kažemo, naše seosko stanovništvo, kada imate te razvode, to je često borba za goli život. Znači, to su vrlo često teški brakovi, nasilje u porodici, od fizičkog do emocionalnog nasilja. I kada se naročito žene odluče posle 40 godina ovakvih brakova da ovo okončaju, i to najčešće uz pomoć dece, to je pre svega želja da izađu iz teških odnosa. I to je ono o čemu ćutimo. Vrlo ja često, mislim da to nije samo u seoskim sredinima, ima toga i u jeste, gradskim ima, sredinima. Ima, ali vrlo često imate tu materija. To je stari vaspitanja, mala sredina pa je sramota, šta će ali selo da kaže. Ali i uslovi, ekonomski uslovi. Imate Aha. u Beogradu mnogi porodice koje se razdvoje, ali nema se mogućnosti da se dođe tako kod terapeuta, razdvoje se i onda žive zajedno. Znači, to je i dalje jedna sredina, da, koja nije dobra. Ili, na primjer, imate u seoskim sredinama da se žene odluče da žive same, ali formalno se ne razvedu. Kada sam razgovarala sa ženom koja mi je došla jednom prilikom, ona je čak i preduzetnica, mm-hmm. i došla mi je sa rečima, vi meni ne možete da pomognete, ja sve znam. Došla sam da vam ispričam svoju životnu priču. Ono što je meni bilo fascinantno, da ona nijednog trenutka nije pomislila da farma koju je ona podigla, da je polovina njena. I to sam je pitala, ona je rekla, ali vi ne živite u mom malom mestu. Vi ne živite tamo gde ja ne mogu da dokažem lako svoja prava. I ja sam stala. Čekajte, kako ne može da dokaže svoje prava? Mislim, postoje... Nije to tako jednostavno u malim sredinama. Znate, to moram da vam kažem prvo kako sredina gleda na to. Pa čekaj, ona dokazuje sredini ili dokazuje pred sudom? Pred sudom... Vidite, koleginica uopšte nije... Koleginica sagovornik danas uopšte nije kolegijalna. Meni kada dođu i počnu da mi pričaju stvari koje se tiču njihove struke, ja kažem, time out, vi ste promašili vrata i niste došli... Ali ima tih momenta da oni toliko, krenu s vama? Toliko. Da. Toliko. Da. Baš dosta momenta. I onda ja kažem, izvolite, obratite se koleginicama koje su za te stvari stručne. Da. Vi ste tada trebali uraditi sledeću stvar, nađite vi malo boljeg advokata. Kažemo, jer sve ono što znate. Su oni stekli za vreme trajanja te njihove bračne zajednice, deli režim bračne tekovine i ona po prezumpciji zakonskoj ima 50% odnosno jednu polovinu idealnog dela. Suprotna strana... Šta to uopšte da se dokazuje? Pa suprotna strana treba dokaže da je ona možda manje radila, manje doprinosila, da je to sve njegova lična inicijativa. Ali ako su iz braka još imali zajedničku decu, to je baš teško. Da, ovo je teška tema, možda posebno da pravimo tako i... temu o nasilju u porodici. To će svakako biti jedna da, tema. Da, ali to je isto tema i često, to sam samo htjela da kažem da je to i ekonomsko čest... nasilje u braku je takođe vrlo često. Čest razvod braka. Znači, u takvim uslovima je to da se dugo ostaje u stanju trpljenja i da onda najčešće žene, ali tako žene više trpe nasilje, znači to fizičko nasilje, izlazi iz takvih odnosa. Ja sam samo hteo da dodam da je zakon jednak za sve. Nebitno je da li se ljudi nalaze u Beogradu, Nišu, Kragujevcu, Mojoj Raški ili odakle god da se nalaze. Mm-hmm. Zakon je jedinstven za sve, sudovi su isti, sudije su iste. Prosto samo treba da nađu dobru i adekvatnu stručnu pomoć kao i u bilo čemu što čovjek želi da radi. Uvijek mora da ima stručne ljude u sebe, tako u vašoj profesiji, tako i u profesiji koja se zove advokatura i ishodovanje nečijih prava pred sudom. Ali u svakom slučaju, zaista mislim da je ta gospođa u odnosu makar na ovo malo informacije što ste mi rekli, mogla da ostvari i treba da ostvari svoja prava ako je to što je stekla tu farmu, stekla za vreme. Nadajmo se da će uspjeti. Nadajmo se. Da sad ne pričamo, mislim, de facto je to činjenica da ogroman broj žena u svojim brakovima trpe bilo koji vid nasilja, ali ajde da sad se ne koncentrišemo na to, jer to će biti posebna tema za emisiju, mislim da o tome važno govoriti. Mene zanima samo, 40 godina si sa nekim, 40 godina ga gledaš, peglaš, 40 godina mu skuvaš ručak, 40 godina vašu zajedničku decu izvodite na put, odoše svako svojim put, dobijete unučiće i onda se odlučiš da želiš nešto drugo. Šta je to drugo što zamišljaš da ćeš dobiti i šta zaista ti ljudi dobiju posle 40 godina braka
i kad se desi razvod? Ono što se uočava u praksi najčešće, to je recimo da ili postoji potreba da se sa nekim drugim stupi u neki novi partnerski odnos, jer se to i takako često dešava u tim godinama, gde je recimo od određenih godina poštovana forma braka i možda je postojala i neka partnerska veza i postojala ili više partnerskih odnosa, a onda u određenim godinama se nekako podlači crta, bilansira se i u tom momentu ljudi nekada odlučuju da žele da prosto sada zamene suštinu, odnosno da zamene formu suštinom, kako oni to često kažu. Dobro, da im je šta to znači važnije, da zamene formu? Da im je važnije sada da budu zadovoljni u odnosu, da imaju to bogatstvo u samom odnosu, nego da ostanu samo u braku koji ne funkcioniše već godinama. Dobro. I onda nekako podlače crto, odlučuju da izađu iz braka i da možda krenu u nešto ovo i da započnu neki novi partnerski odnos. I to je nešto što se... Okej, partnerski odnos u 60-im godinama. Ja vrlo podržavam, nemam ništa protiv, ali ima jedan ogroman broj žena koje sam upoznala, jedan veliki broj žena nakon tih tolikih godina u braku i u fazonu, samo da nikog ne gledam. Pa znači ti si sebi ukinula jedan ogroman deo svoje prirode, svog bića, tako što si 40 godina bila, zašto to ne uradiste ranije? Jer bi sa 50 godina ili sa 40 možda imala želju da ide upoznaš nekoga, da se ponovo zaljubiš i da ponovo imaš fantastičan seks. I da mislim, kako bih rekla, sa 60 godina kad dođeš u situaciju da kažeš, ma ne zanima, ne da mene zanima muškarac, ne želim nikog da trpim i da gledam samo, da budem sama, gledam televiziju, da šetam. To je moje pitanje. Da li je 40 godina predugo da čekaš? Pa neki ljudi... Ajde sedi malo ovde bliže meni, nasloni se ovde, lepše će biti svetlo. E, tako, nasloni se, će ti biti lakše. Oći. Čekaj da se namestim. Još malo, slobodno guzom. Prema tebi? Pa da, što si pobegla, neću ti ništa. Ovako? Da. Dobro. Nekad ljudi žele mir posle 40 godina. Dobro. Ako nisu baš bili mnogo zadovoljni u tom odnosu. A neki žele novu ljubav i nešto novo. Nećemo da se ograničavamo ako je to 60 godina. Znači, različite su želje. Jednostavno, neko smatra da više nema šta da podeli u tom odnosu, a nekada je opet nova tema, tako šta često bude povod da se brak razvede. Ok. Preljubnički odnos, jel? Aha, dobro. Misliš da muškarci često ili žene... Ma da, jedni i drugi, to sad kao ograničavanje na tako je, otišao je na letovanje sa svojom prijateljicom da bi ona preko te saobraćajne nesreće, na primjer, saznala da je on u vezi, ne u trenutnoj nekoj kratkoj vezi, nego u dogodišnjoj vezi sa svojom koleginicom s posla. I u takvim situacijama žene odluče da se razvedu. Jer se i to dešava često. Apsolutno, vrlo često. Često je čak i u ovim godinama povod. A da li mislite da gospođa ne zna za dugogodišnju vezu? To je vrlo bitno pitanje. Da li žene zapravo intimno, duboko u sebi vrlo osjećaju da postoji neka druga žena, ali iz raznih socijalnih, vaspitnih, moralnih razloga, možda i materijalnih, prosto se odlučuju neka, samo, dobro je sve dok, ja sam čula to recimo kod mene u selu, kod baki i deke, znaš, ima ona, dobar mi je, ne bije me. To, mislim, čuli ste to, da je to kao, sve u redu, nema veze što ima i drugu, ali samo nek me ne bije i da dođe kući uveče da donese platu kući. Tako je, to se nažalost i dalje često smatra dovoljnim za ostanak. Dobro, za ostanak ali radimo ili... na preispitavanju žena. Tako i sad je. Imamo jedan ekstrem gde su žene u fazonu, neće sudujemo uopšte, i imamo drugi ekstrem gde žene ulaze u taj neki, mislim, kako doći do sredine i do realnog spoznavanja da. Toga šta je brak, šta je ljubav, šta je odnos. Jednostavno, žene u tim godinama kada već završe sa obavezama kada je u pitanju podizanje potomstva. Znači, baš ulaze u taj prostor kada ako nije taj odnos negovan, onda se taj prostor popunjava tim drugim odnosima, pre svega sa decom. Dobro. Kada deca odu svojim putem, onda ostaje taj prazan prostor. E? Ako par ne uspe ovaj prostor da ispuni, ako nije bilo kontakta godinama, onda ljudi u takvim situacijama jednostavno sasvim legitimno žele da to promene. I to je sasvim u redu. Slažem se potpuno.
Slažem se. I ovde recimo ono što bude posebno problematično kod žena, kada nisu one odabrale da izađu iz tog partnerskog odnosa, dobro. A recimo to nekako baš koincidira sa onim periodom ulaska u menopauzu. I sve ono što dalje ona donosi, a onda se baš dešava da recimo muškarac odluči da izađe iz tog odnosa. I ili to, nađe ljubavnicu, da, ili recimo, prosto... Da. I oni ulaze u krizu tih, po znacima navoda, srednjih godina. Posebno da. Ukoliko on baš u tom periodu, recimo, zasniva novu porodicu, a to se u današnje vreme često dešava, to možda čak bude i neka beba na putu i nešto se dalje dešava, što zaista negde govori u prilog nekom njegovom novom životu, a ona ostaje tu i to u periodu kada već stupa na scenu sve ono što menopauza donosi sa sobom, onda to zaista bude jako bolno za nju i to prihvatanje i ta adaptacija, sve to ukupno bude jako bolno, onda se ona pita šta sam ja radila sve ove godine i onda ona pokušava nekako da ga pozove na sve to što su imali, gde on često i ne prepoznaje to čemu mu ona govori, jer mu je sve vreme u stvari bilo potrebno nešto drugo, mada u stvari zaboravlja šta mu je bilo potrebno od nje i šta je sve to dobijao. Ali dobro, to se nažalost dešava često. Tako da, dobro, u tim odnosima grešimo svi, podjednako i muškarci i žene. Načinom na koji komuniciramo, načinom na koji delimo spavaću sobu, načinom na koji delimo svakodnevni život, načinom na koji stavljamo uvek decu ispred sebe, hajde i to da demistifikujemo. Da li u jednom dugogodišnjem braku je važno da bračni partneri stave sebe na prvo mesto? Kažu da za dobar brak je potrebno imati 2 sata nedeljno takozvanih studentskih razgovora ili studentskog izlaska. Jesi čuo, Vanes? Imam ja da ti kažem nešto. Ajde, molim te, čekaj da čujemo prvo dame, da zapamti što si htjela da kažeš. To bi značilo da bar 2 sata nedeljno partneri uvek imaju za sebe, gde će ta 2 sata provesti sami, neće razgovarati o problemima, planovima i nekim organizacionim stvarima u kući, već će to biti razonoda, izlazak, razgovor o filmu, o muzici, znači nešto što je sviđa, nalikovalo... Lepa guza. Tako je, upravo tako, tako, da, da, pa šta da. Šta je to loše, pa naravno. Da, upravo tako. Negde između ostalog to, da podele nešto, između ostalog da to bude, da bude neki takav razgovor koji je i seksualan, ne samo da govore o problemima i o nekom organizaciji života, da bude upravo tako. Upravo tako, da se muvaju ponovo, upravo da, to je super. Ja bih dodala još i bar 5 minuta dnevno za zagrljaj, za poljubac, za kompliment, da primetimo ono što zaboravimo kad smo zajedno, a to je kada nešto lepo uradi, kada lepo izgleda. Dakle, lepa reč, bravo, dobro je, odlično, to je ono što drži vezu, to smo radili u početku odnosa. Ali to se odnosi na muškarci i na žene. Apsolutno, apsolutno. Znači, u redu je da i žena zahvali i kaže muškarcu da je lep. Tako je, tako je. Podrška, kompliment, neverbalna komunikacija, dovoljno da prođete pored nekog i da ga dodirnete. Dakle, 5 minuta dnevno, ali tako? I pola sata najviše, da imamo razgovora ili neko vreme jedno za drugo. To je ono što spašava vezu, a ne neka teška obećanja. Izvolite, pravni zastupniče, imate reč. U prilog odbrani muškog roda. Ne, niko vas ne napada, molim. Apsolutno, cela koncepcija emisije kako je ti za sada kanališeš i vodiš, način postavljanja pitanja sugeriš na to da su te žene upravo ostavljene nakon 40 godina braka. Ne, pričamo o tom fenomenu baš 40 godina. Fenomen razvoda braka nakon više decenija konzumiranja braka jeste nešto što je sada sve prisutno i sve češće i češće se dešava. Tako je. I ti tu stranu tog društvene pojave hoćeš da osvetliš. Tako je. Ali način na koji ti postavljaš pitanja su krajnje feministički. Izvini, moram da kao muškarac... Ja kao muškarac i kao neko ko želi da zaista zauzme jedan neutralan stav u celoj ovoj priči, imam potrebu da kažem da nisu uvek muškarci ti koji nakon 40 godina zajedničkog života i braka donesu odluku da brak
Da, ali tvoja pitanja su bila, evo 40 godina sam ti peglala, odgajala decu, ovo, ono, i sad se odjedan... Da, mene zanima sa ženske strane šta je u tvojoj glavi. A zašto se ne zainteresuješ nekada u svojim emisijama nešto što se tiče i muške strane? Pa ne mogu tebe da pitam, mislim, ti si advokat, što ne može da pitaš? Mogu da pitam privatno, a pa sad si nagrabusio, okej, ja sam htjela te pitam kao muškarca, ali pošto si bravo, pravo je, muškarac. Kao muškarca možda da pitaš. Da, nećemo privatizovati emisiju, god sam, ako ti ja krenemo... u privatizaciji ove emisije, to nećemo dobro da izađe. Pošto neće. Ali samo, ne, zaista sam hteo da kažem jednu stvar. Definitivno da se stalno stavlja akcenat na tu stranu da su muškarci ti koji nakon 40 godina nisu nužno. Nisu. Veruj mi da u mojoj praksi, ajde opet se vratimo na ono što jeste advokatura i zastupanje ljudi pred sudovima, jeste tada i žene u poznim godinama koje su naročito ostvarene, koje su finansijski nezavisne, a i one koje nisu. Prosto žele da se razvedu. Tako je. Dakle, da ti brakovi nužno ne znače da su muškarci ti koji to iniciraju. Samo sam to hteo da istakne. Ovdje sam se malo osjetio kao jedini muškarac među tri dame. Testosteron nam se ovako... Moramo malo ovaj estrogen da spustimo, da pustimo testosteron. Evo ja ću da dodam u prilog ove priče. Vrlo često žene koje su realizovane, koje su ostvarene, lako donesu ovu odluku i negde dobro funkcionišu u ovim godinama. Žene inače su zdravije, jel tako, duže žive. Tako da se negde muškarci vrlo često... Što te prekidam, moj muž bi rekao, naravno, zato što nam zvocate 24 sata, nama srce strada, vama ne. Jeste. Oni ostaju sami i njima je mnogo teže da se snalaze, da, u svakodnevnom životu, u realnosti, jeste, obavezama, svega onoga što muškarca koji je radio, brinuo se o porodici 4 decenije, i to je takođe nešto što je jako veliki teret u tom trenutku za njega, jer mlade žene će birati neke svoje godine, teže će se odlučivati, Gordana, osim ako nisu, jel tako, finansijski moćni muškarci. To je fenomen u Srbiji, druge priče. Dobro. Zato što smo siromašna zemlja, pa nažalost žene vrlo često gledaju taj moment, ali nije muškarcima lako u razvodu. Apsolutno ne, mislim. Naročito ako imaju zdravstvene probleme, iako su u nekim godinama. Ja bih posebno... Ja si zadovoljan sada. Ja bih morala samo da... Ja sam uvek i na jednoj i na drugoj strani. Ja sam feministkinja koja ne mrzi muškarci. Ja ne mislim da... Pa meni je poznato da ti voliš muškarci. To nije... Tako je. To i treba i tako, to je zdravo i to je prirodno. Tako je. Naravno što voliš mog prijatelja. Tako je. Ali zaista nekako mi se učinilo da malo stvari idu na tu stranu, da su muškarci upravo ti uvek koji iniciraju te razvode, da su žene tu negde povređene. Verujem, mogu budu muškarci tekako povređeni. Kako ne? Zaista mogu. Ja bih ovde samo dodala... I žene pronađu mlađe ljubavnike u nekim godinama. Naročito ako su, mislim, nezavisne i tako dalje. Nema pravila. Ok, to je sve tačno. Još nešto što bi bilo značajno, recimo kada govorimo o nekim faktorima koji su značajni, recimo kod depresije, u većem su riziku muškarci koji su razvedeni, a s druge strane žene koje su u braku. Zašto? To sad možemo da otvorimo čitavu jednu emisiju, da pričamo o tome. Možemo da govorimo između ostalog... Jer se zbilje muškarcima potpuno sruši svet. Jer nekako, ja to gledam iz svog primera prvog razvoda, ja zaista imam utisak da sam ja njemu srušila ceo svet. Kada sam rekla da želim da se razvedem. Ne znam iz kog razloga, mislim, obzirom na to da sam vrlo jasne upute davala i molila da ne radiš to, ne radiš to, kako bih rekla, ja verujem da se to desilo. Zašto je to tako? Opet ima velikog učešća u tome ono samo vaspitanje. Kakve su u stvari porodične vrednosti, kakve su moralne vrednosti koje neko dobija iz svoje primarne porodice. Recimo, ono što vidimo, ukoliko je recimo jako visoko vrednovano da neko bude u braku, onda on zaista vrlo pažljivo bira i ima veliki problem sa tim da izađe iz tog braka, čak i kada pati, kada nije zadovoljan tim odnosom, nekako ostaje u njemu. Čak i ako se događa, a i to se danas često dešava, da recimo su tokom vaspitanja sami roditelji negovali taj kult braka i kada bi govorili o ljudima koji su se razvodili iz okruženja. Oni su pežorativno. Tako je. I onda se dešava da su njihova deca odrasla, da su ušla u brakove kojima nisu zadovoljni.
I recimo, umeđu vremena su možda i sami roditelji nekako su uverili da to nije tako strašno, možda su čak i neki od njih i razveli. Dobro. I pokazali da to nije strašno, ali sada kad im naknadno daju poruku da je potpuno u redu izaći iz braka, to više nema tu težinu. Zato što mi introjektujemo, činimo našim unutrašnjim, u stvari, one poruke koje smo dobijali kao deca. Mm-hmm. I upravo ti modeli se značajno razlikuju. To je ono, recimo, istraživanje recimo iz, ne znam, 60. godina prošlog veka, šta je idealna porodica u Americi, pa onda kažu četvoročlana porodica, muškarac je malo stariji od žene, malo više zrađuje, ne znam, čak imaju i psa, pa sad ne znam, zlatni retriver ili naravno, kako već, da sve to kako da bude onako jedna... Kako izgleda porodica na slici, sa reklamom. Tako je, a ako posmatramo, to su one poruke koje smo dobijali tokom odrastanja, od roditelja, to je u stvari onaj optimalni model. Ako posmatramo kako izgleda danas porodica u proseku i što se broja članova tiče i što se uopšte odnosa tiče, to je značajno drugačije od toga. A mi dalje imamo filtere za to šta je dobro, šta je idealno, šta je optimalno u odnosu, znači, onakve kakve smo dobili iz, od naših roditelja. Evo, različno sad u svojoj porodici tročlano je, muž je daleko mlađi od žene, imamo tri mačke, nemamo psa uopšte, znači mi ne da se ne uklapamo u tu sliku, nego smo jedan jeziv primer koji je predodređena neuspeh, ali ja osjećam uspeh u svakoj pori svog. I ovde, je u stvari važno rečeno, a to je da to kako mi volimo i kakve uopšte odnose imamo, dosta ima veze sa tim kako su nas voleli, kako smo mi odrastali, kojim porodicima smo živjeli, i to je ono što nas navede kad god uđemo u velike krize, a razvod jeste velika kriza, to je veliki gubitak. Tako gubitak je. Nečega. Kažu mala smrt. Tako je. I mnogi, mnogi kolege kažu da je to ravno gubitku, fizičkom gubitku partnera. Dakle, prolazimo kroz različito teško, za nas teško iskustvo, i upravo kroz to iskustvo je bitno da prepoznamo sebe, da prepoznamo svoje potrebe, da ojačamo i da razumemo sopstvenu prošlost, sopstvene odnose u svojoj kući, kako smo mi to doživljavali kao deca, i to će nam negdje pomoći da lakše izađemo iz ovoga. Jer ako do trenutka ulaženja u brak ne poznajemo dobro sebe, pa nažalost ili na sreću to ćemo naučiti u braku. Moji roditelji... Hvala. Moji roditelji su u braku, evo, 51. godinu. Koliko su tvoji? Moji, 76. su se venčali. Pa evo, sad možemo da računamo. Pa skoro, pa evo, da. Za 3 godine, 50 godina. Tako je, tako. 47. Tako. Da li bi te šokiralo da dođu da kažu, sine, mi smo odlučili da se razdvojimo? Mene lično bi, zato što znam prirodu odnosa mojih roditelja. Da li mi zapravo istinski poznajemo prirodu odnosa svojih roditelja? To je meni uvek bilo pitanje nad pitanjima, zato što ja mislim da roditelji iz našeg vremena, koji su vaspitavani tako, su držali sve za sebe, i da li mi zapravo poznajemo odnose svojih roditelja? Jer ja bih se iskreno vrlo šokirala isto, jer moji roditelji su toliko, sve rade zajedno, mislim, od celog života su svuda zajedno, šetaju svakog dana zajedno, bila bih iskreno šokirana. Ali onda stanem pa kažem, da li ja zapravo suštinski poznajem prirodu odnosa svojih roditelja? Ti si sad stvarno krenula da privatizuješ ovu emisiju, da pričamo ti ja o našim roditeljima. Nije bitno. Ne, ja kao advokat, mislim, nije to baš neka tema baš za advokat, ali ako govorim o mojim roditeljima, ja mislim da ih zaista dobro poznajem. Oni su imali jedan jako lep i srećan brak koji dan danas traje, i način na koji sam ja odrastao u toj porodici kao dete i posle kao adolescent i kao student i dan danas, zaista mislim da sam dovoljno kadar da procenim, da vidim da je taj njihov odnos zdrav i sadržinski dan danas, bez obzira na godine. Ali se slažeš da su razlozi za ulazak u brak tih godina i godina kad su moji roditelji ulazili u brak, moji su se roditelji venčali, mama me rodila sa 20,5 godina. Goco, mi smo prošli nešto što se zove tranzicija. Stari, mislim da je još nismo ni prošli. Da smo mi još uvek negde tranzicija. Tranzicija, mi smo imali promenu... I svi smo mile u tranziciji. Mi smo još uvek svi u tranziciji. Mm-hmm. Moji roditelji kad su se venčavali, a sigurno i tvoji, su živjeli za vreme komunizma, socijalizma, jel? Imali su neku ideologiju ispred sebe, verovali su neke... Nisu imali ništa materijalno, sve tako, su zajedno imali su radili. Neki sistem vrednosti u koji su zaista verovali, državu koju su ugradili, porodice, kuće, decu. Znao se neki determinisani put kojim će oni da idu u onom momentu kad zasnivaju bračnu zajednicu, jer su gledali ljudi ispred sebe kako to sve ide, pa krediti, pa se nekako su se jeli zbližavali kroz sve to. Naše generacije su sada ni tamo, ni tamo.
Yes. Mi nismo još uvek klasično kapitalističko i neoliberalno društvo. Mi smo socijalističko. Nismo još uvek ni komunističko ni socijalističko društvo onako kako smo bili i mi se sad nalazimo po mom nekom mišljenju u nekom vakumu. Mm-hmm. Ja sam odrastao i vaspitavan sam u jednom sistemu vrednosti. Jeste. Ja sam rođen 1980. Tu smo ti ja negde blizu generacijski. Sada, ja sam za nekih 6 godina stari. Tu smo, pa tako izgledamo. Ali to je to, da. Jel da? A sada živimo u nečemu što se zove kapitalizam ili neoliberalizam. Teško je se snaći. Nije ni čudo što se ljudi pogube. Nije ni čudo što dolazi do razvoda brakova, upravo kao posljedica svega toga. Tranzicija kompletnog društva. Da. Tako da ako me pitaš o mojim roditeljima, oni su iz nekog perioda i nekog vremena kada su imali jedan određeni sistem vrednosti. Danas ljudi kada zasnivaju bračnu zajednicu... Vrlo dobro. Zato što, da ne idemo na tvoje... Pitala sam te to kao jedno, kako bih dobro, rekla. Ti moje roditelje poznaješ. Poznajem, naravno. Ali ja se, evo sad moram da se zapitam to, jer ja sam sigurna da Vesnina deca kada su saznala da će Vesna da se razvede od svog supruga, su bila, verovatno im nije bilo jasno šta i kako. Jel se desilo to? Eto, znači ostaje bez teksta. Zato postavljam vama dvema pitanje kao nekome, da li mi suštinski poznajemo odnose svojih roditelja? Mi, ja isto mislim da moj roditelj ima jedan divan brak koji traje evo 50 nešto godina, da li to znači da je on divan zato što traje? Mislim, sad, da manemo da li su moji bilo čiji roditelji na ovom svetu koji su 50 i kusur godina u braku ili 40 ili 30 i kusur godina u braku. Da li mi suštinski poznajemo odnose svojih roditelja i kako se nositi sa tim kad ti dođe roditelj od eto 70-60 godina i kaže ja hoću da se razvede? Kako da se nosiš tim? Najčešće ne poznajemo u suštini tokom mm-hmm. odrastanja. Nekako kada mi postajemo zreliji možemo da sagledavamo to malo adekvatnije. Objektivnije. I često se dešava da u stvari čak i kada se neko od roditelja žali na onog drugog roditelja, onda dete tu ima problem da to prihvati, da to obradi, strane. Da zauzima strane. Onda često kažu pa ja bolje da ne slušam, bolje da mi ništa ne govori o tome. A i to ume da bude deo etikecije porodične, deo ono rituala, idi ovog što stalno ovo ili vidi nju što stalno, da, dobro. Između ostalog ima i toga, onda često roditelji nisu razgovarali o svom partnerskom odnosu i recimo deca odrastaju a da ne znaju da li se recimo dešavalo da neko ima od njih paralelnu vezu pa su to saznali tek u nekom zrelom dobu, a nekada su recimo čak i deca nekako i učestvovala, često se dešava i to utrougljavanje i onda recimo da praktično preko dece se dešava između ostalog, deca budu posrednici, pa nekada se dešava recimo da neko od dece upravo otkrije neki partnerski odnos koji ima neko od roditelja, pa onda recimo ga taj roditelj zamoli da to ne prinese onom drugom roditelju, pa se onda tu dešava i emocionalna ucena. Mnogo ima patološkog u tim relacijama. S druge strane, kroz to odrastanje nekada deca imaju doživljaj da su u stvari oni, i to je ona vrlo loša, toksična poruka, da su oni u stvari razlog za održavanje braka. To je, ja mislim, najgori osjećaj koji možeš da imaš. Da. Jako loša, jako toksična poruka i često deca onda kada odrastu i kada uvide kakve su realno okolnosti, kakve su to relacije, pa i sami imaju svoje partnerske odnose, postanu čak, pokazuju ljutnju spram roditelja što nisu ranije izašli iz tog odnosa. I između ostalo kažu im, evo takav ste nam model dali, kako ti sad očekuješ da ću ja nešto drugačije da se postavim kada si mi takav model dao. Pa onda još dodatno i krive roditelje za to. Nekada budu iznenađeni, šokirani kako su to odjednom odlučili, pa onda recimo krive ih pa kažu, ali kako to je sada bruka za našu porodicu. Naprimjer, ima čak i toga. Da, da. U svakom slučaju, kako se više o razvodima govori, kako je uopšte taj koncept nekako bliski i deci, onda to postaje nekako sve uobičajenije, da kažem, sve se normalizuje. Goco, čini mi se da, spomenula si to kada si ulazila, da se danas način na koji se stupa u brak drastično razlikuje nego stupanje u brak naših roditelja. Moji roditelji su imali, što kažete, ja kažem, imali ste po kofer, kažete, koji kofer, imali ste po jedan. I bili su podstanari kad sam se ja rodila.
Tako da, kako bih rekla, imali su približno istu godinu, moj otac je 2 godine stariji od majke, potpuno su zajedno ulazili u celu priču, zajedno su odrasli. U suštini, njih dvoje su zajedno sazreli, sve što... Da, to je taj emotivni sklad koji gledamo kod nekih parova koji srećno provedu nekoliko decenija i to je zaista dobro, ali mislim to što vezuje ljude u takvim situacijama nije ni neko materijalno blagostanje, sama kažeš da je to bila borba životna, ali neka vrsta emocionalnog sklada je nešto što je održalo vezu i naravno tu je seks važan. Sad kada, evo, došli smo do toga da... zar nije, ne znam sad kako to da uobličimo, da ne bude uvređenih. Ako pričamo o jednom odnosu koji traje, ja uvek pretpostavljam da smo svi u taj odnos, mislim to je zdrava pretpostavka da smo ušli iz ljubavi, nekada su ljudi ulazili u dogovorene brakove, kažu da su oni najduže i trajali. Jer kaže, naučiš da zavoliš. Ima ih i sad. Može da se nauči da se zavoli. U nekim kulturama. Meni je bilo fascinantno, u nekim kulturama, na primjer Indusi, oni nemaju uopšte ideju da mogu da imaju drugu ženu. I to što dobiju, to je za njih nešto gde će oni da daju maksimum. U selima Indije... A vidite koliko ste slobodni samo, mi mislimo da smo kao... Oni imaju ugovorene brakove i to ti je to. Tako je, u selima Indije i danas tako živi, naravno... Pa ste u selima, evo je, u Londonu gledali smo seriju o tome. Ali je li može čovjek da se nauči da voli nekoga? Stvarno me to zanima. Naravno da da, naravno da da, jer mi se praktično vremenom ljubavi nešto se gradi. Neko možda nam bude u početku nedovoljno zanimljiv, ali vremenom kada se taj odnos kako se razvija mogu da nam se dopadnu i to je dobro za odnos da nam se dopadnu neke bitnije osobine od onog što nas obično privuče u mladosti, a to je fizički izgled, seks ili ostalo. Dobro. Dakle, kada čoveka je ono što drži odnos. Da, kad pričamo o tom dugom braku, da li je navika jedna od tih stvari koja je, navikli smo jedni na drugi. Navikli smo da imamo taj neki ritual ustaljeni i šta se tačno desi da bilo ko od supružnika, nije bitno da li muškarac ili žena, samo odluči da mu taj ritual je došao do ovde i ne može da ga podnese više. Pa ako je ljudima dobro u nekom odnosu, oni se ne razilaze, Gordana. Zaista. Znači, to je jako bitno da razumemo. To možda traje 100 godina. Ako nam je dobro, ako se mi zajedno odmorimo, ako se relaksiramo, ako umemo da ispoštujemo jedno drugo, različitosti, navike, poštovanje, ono što drži brak, to su naše bake govorile. Nemo mi tu šta da dodamo kao terapeuti. Znači, reči koje biramo, danas ljudi ne biraju reči kada kritikuju svoje partnere. A, dobro, ajde da o tome pričamo. To je vrlo, vrlo dobar, jako si dobru temu. Dakle, jako važno, ja ne osnovu toga, da, kad ih čujem kako govore, ja znam da taj brak nema šansu. Zadržite ovu misao, molim vas, najavljujem i reklame, idemo na reklame, vraćamo se. Znači, reči su oštrije od mača. Ok, vratit ćemo se. Vraćamo se nazad u studio kada pričamo o rečima. Moj tata ima tu izreku, vodi računa o rečima, reči umeju da budu jako pogane, jezik je tu palatka, ali ume jako oštro da poseče. Često se u tim, kako bih rekla, sukobima koristimo najgorim oružjima, koristimo i što kažu gađamo ispod pojasa. Ne razmišljajući o tome da neke stvari ne možemo da odreknemo. Kad jednom kažemo, ne možemo da ih otkažemo. Ostanu da se vrte kao u lupu nekom. Možeš ti meni reći, nisam to mislio, ali onda, mislim, opovrgavaš biologiju, jer da bi nešto rekao, moraš prvo da misliš, jel tako? To je proces kako funkcioniš. Zašto si, Goco, rekla da moramo paziti na reči? Tako je, to govori o tome kako sagledavamo svog partnera, koliko ga poštujemo, koliko ga poštujemo kao osobu, koliko je on značajan za nas, jer setite se, nas otvara šta? Lepe reči. Kad nam partner govori ono što nam se dopada, pa u svakom trenutku to je bitno. Sad zamislite kako na nas deluje jedna onako surova kritika, nipodaštavanje, spuštenje u društvu ili kad smo nasamo, psovanje i tekako. Znači, kako ti posle toga možda se otvoriš i da zagrliš svog partnera i da, ali tako, budeš u krevetu te večeri ako si preko dana dobio takve kritike i psovke. To jednostavno, ima ljudi naravno kada je seksualnost u pitanju koji su najbolji u tome onda kad su pod najvećim stresom, ali to nije nešto što održava odnos, nažalost. Odnos održava poštovanje,
odnos poštovanja, poverenja, intimnosti, bliskosti, a to se ne zasniva na ružnim rečima, zaista. Ono što je utisak, recimo, u terapiji parova, recimo, imamo situaciju kada neko treba nekoga da pohvali. Najteže im bude da pohvale partnera. Je li to realno? A pohvala je u stvari prečica. Prečica do bilo koga. To bude najveći problem. A to bude upravo jedna od vežbi koju dajemo. Recimo, kažite šta vam se sviđa o... Tako je. I evo jedna od vežbi koju radimo sa parovima, to je nešto što možete da probate i kod kuće. Recimo ovako, zatražimo da svako od njih kaže za onog drugog koje su to tri osobine koje jako voli kod svog partnera, koje su tri ponašanja koje jako voli i želi da taj partner ponavlja što češće ponavlja i koje su tri ponašanja koje ne voli i sa kojima želi da taj partner prekine što pre. Jasno vam je da najčešće parovi kada dođu prvo krenu od ovih ponašanja koje treba brzo da se eliminišu. To odmah znamo. Znači nekako kreću od tog trećeg, zbog toga su došli. A da ovo ostalo bude problem. Zašto je važno da ne govorimo o osobinama koje osoba ne voli kod partnera? Pa zato što upravo tu bude najveći problem u komunikaciji. Tu dolazi do eskalacije. To je ovo o čemu je Goca pričala. Zapravo, to je onaj moment kada mi etiketiramo drugu osobu. Mm-hmm. Kada se mi izražavamo pežurativno u odnosu na biće, na osobine druge osobe. Pa pođemo od nas samih. Kada nam se neko obraća tako što nas uvredi, tako što nas etiketira negativno, pa mi ćemo odmah podići svu moguću, najtežu artiljeriju da u stvari da odbranimo sobstveno biće. Nećemo slušati šta je potreba te osobe, šta je to što on želi. Apsolutno nam ništa neće biti važno, samo ćemo se braniti. I onda dolazimo u situaciju da u tom sukobu koji se dešava u stvari dolazi do jedne eskalacije sukoba i tu imamo sigurno blok u komunikaciji. Dakle, nikada nećemo popraviti bilo šta ukoliko vređamo drugu osobu. Tako je. Ima dodatak isto koji možemo tako da ponudimo ljudima, a to je jednostavno, kad kritikujete, samo kritikujte postupke. Ja to kažem u glagolima. Nešto vam partner nije uradio, znači oko posla, naravno, ne vređajte, ne etiketirajte. Tako je. Tako je bitno i decu da vaspitavamo. Znači ja kad čujem da učiteljica kaže za dete da je glupo, lenjo, da je nevaspitano, lenjo, da. Znate kako mi kao terapeuti reagujemo u takvim situacijama? Kao da nam je neko zabo, ali tako nož u srce, ali tako koleginice? Ali da svako nismo, od nas tako reaguje. Da ništa nismo naučili ove ljude koje učimo. Znači, osnovne postupke možemo da analiziramo, da kritikujemo. Ne učiš dovoljno. Tako nisam. Je, lično. Znate koliko nisi nama... Nisi pažljiv dovoljno, volila bih da budeš pažljiviji. Da mi neka, kako da. Se razvija samopoštovanje tada? Znači kad smo mali sasvim, ne da nas neko kritikuje po ceo dan, to isto radimo i u partnerskim odnosima. I to je nešto što je onda važno i za partnerski odnos i za sve ostale. A koliko je u stvari dragoceno kada parovi nauče da kada postoji određeno ponašanje koje nam ne odgovara, kažemo šta je to što nam ne odgovara, ali takvim jezikom da nas razume dete od 8 godina. Znači da to bude vrlo konkretno. Teško je čak i kada kažemo želim da budemo bliski. U redu je da to i kažemo. Šta to tačno? Ali znači, šta to ja tačno znači? Da sam bliska s tobom, šta tako ti fali? Je, da, tako da, je. Da. Jer ćemo često dobiti... Znači moramo stvari... biti određeniji. Da, tako. Jasno. I vreme je biti. Tako. Dakle, ako hoćemo nešto što nam je važno da razgovaramo, da to ne bude kada partner uđe, jel tako, u kuću, a mi žene šta tad radimo, skočimo za njega, na njega istog i momenta. I sve ono što smo tog što... dana kumulirale odjednom. Ja to stalno da govorim dogovorimo. Svojim drugaricama, pusti ga da uđe, da izuje cipele i da sedne, jer muškarci, ne znam da li to znate, imaju neviđeno, i evo imamo muškarca u studiju, da li je to istina da kad uđeš u kuću, prvo što imaš potrebu je da odćutiš, naročito u tvom poslu, u stvari svakom poslu koji je komunikacija gde puno govoriš, javljaš se na telefon, muškarac ima potrebu da odćuti, da kontemplira to što mu se dešavalo tog dana, da spusti adrenalin, da spusti tenziju, ne skači mu za vrat, pusti ga,
pusti ga da se smiri, jer onda u tom smirenijem stanju sve je lakše, sa muškarcima uopšte nije teško, mnogo je lakše, samo moramo malo i mi njih da osetimo kao što oni treba da osjećaju nas, ali mi stalno drobimo o tome kako oni nas da osjećaju, a oni uglavnom ćute. Ist, objasni. Da. Kako je Irena rekla, i objasni. Tu bih imao samo jedan mali dodatak, to sve što si ispričala, to jeste tačno situacija ako muškarac dolazi od negde, pa ga sačeka žena kući. Ja ne znam kad je mene moja supruga zadnje put sačekala. A, jeste mi, vi puno radite. Pa, kad si ti sačekala svog supruga zadnje put? Evo, juče. Pa, a koliko ste vremena prethodno proveli zajedno trčeći svuda, barem ja znam gotovo, gde si sve bila. Ali ga tako često sačekam kod kuće i to sa obrokom. Ja, veruj mi, ti znaš nas dvoje, da on kad dođe kući, ja ako čak i ležim u krevetu, prispala sam, ja ustanem da ga pitam jesi dobro, kako je bilo i da li si gladan. Samo da ne budem pogrešno shvaćen, znači vrlo, vrlo dobro razumem ja šta ti meni hoće kažeš i znam da to jeste tako. Ali sve manje su te situacije da kad muškarac dođe kući, žena ga čeka kući. Da. Sad moja oboje supruga radi. Tako ustaje ujutru u 6 sati kad ali ja... Ali onda jedne druge, ovde se... Tako je. I mi isto imamo potrebu da nas neko sačeka. Tako i da bude, ali tako da budemo u tišini pola sata dok se odmorimo od svega onoga što donosimo u kuću. Tako je. Ali jako bitno da tada baš biramo reči. Znači, naši partneri su u stvari naši prijatelji. Jest. Či ljudi sa kojima delimo. Ako sve što nam je loše istresamo na naše partnere, pa kako onda i stalno nezadovoljstvo pokazujemo? Tako. Kako će taj odnos da rekao mi je Nebojša Savić, skoro smo bili kod Sanje Marinković u emisiji, rekao da je jedna fantastična stvar kada uđete u tu vrstu, da stanete i da izgovorite jednu drugom sledeću rečenicu. Ti nisi moj neprijatelj. Jer je to vrlo važna stvar. Mi nismo ušli u ovo zato što smo neprijatelji, nego naprotiv, ušli smo zato što smo se voleli, zato što smo se želi da se bolje poznajemo i da to dugo traje. Kada sada smo došli do druge teme ove emisije koja je takođe vrlo važna, a to je, završio se razvod, odnosno obavili smo sve te formalnosti, e šta sad dalje? Kada dolazimo u pravnu, po pravni savet kod advokata, šta je važno da pitamo i koji je odgovor važan da dobijemo od advokata? Jer često ne dobijemo pravi odgovor, često dobijemo odgovor, ne brini ništa, to ću ja da ti sredim. Pa li tako? Pa ja ne bih bio kolegijalan, niti bi branio advokaturu kao profesiju kad bi se saglasio sa tobom. Da, ja verujem da velika većina mojih kolega zaista profesionalna i verujem da sve manje i manje mi daju tako. Vrana oči ne vadi, nema šanse. Nije. Ok, šta je potrebno da dobijemo od advokata? Potrebno je da budete... Šta treba da očekujemo da tražimo kao pravni savjet? Od advokata treba da budete upoznati kroz celu proceduru koju ćete proći, kroz taj proces razvoda braka, šta vas na tom putu čeka, koji su koraci koji moraju da se preduzmu, koje su alternative i načini kako se može proći kroz taj proces, jer taj proces nije uvek isti. Postoje dva načina razvoda braka, to je po sporazumu ili po tužbi za razvod braka. Dakle, advokat treba da vas snabde onom količinom informacija koja je vama važna, da znate šta u perspektivi vas čeka i šta možete očekivati na kraju tog procesa. Pod broj jedan će brak biti razveden, ako postoje zajednička deca, kako će se rešiti pitanje starateljstva, odnosno vršenja roditeljskog prava na tom decom, da se reši pitanje održavanja ličnih kontakata, održavanja, odnosno doprinosa izdržavanju jednog roditelja koji ne vrši roditeljsko pravo, dakle ono što kolokvijalno kod nas nazivaju alimentaciju, i na kraju krajeva da se reši pitanje te neke bračne tekovine koje je stečene za vreme trajanja braka. Advokat treba stranku da upozna sa celim tim putem i da joj predloži šta je u njenom konkretnom slučaju najbolje, kako će najbolje proći kroz taj proces. I koja realna očekivanja treba da ima. I koja realna očekivanja u zavisnosti od situacije koja jeste zaista faktična. Da li ljudi kada dolaze, sam si spomenuo film Kramer protiv Kramera, mislim, bio mi je u jednom trenutku vrlo smešan jer je zapravo do jednog trenutka komedija, a onda prerasta u zapravo tragediju. Čista tragedija, da. Da. Kada dolazimo, što kaže moj otac, svaki brak počne velikom ljubavom, a završi se velikom, nažalost, mržnjom, mislim, kako god, završi se u ozbiljnim stresovima i sad, kada dolazimo... Ne tako lepim emocijama. Ne tako lepim emocijama. Kada dođemo do sporazumnog rešavanja razvoda, kontam da je to mnogo lakše i u advokatskoj praksi. Međutim, kada imamo razvod po tužbi, šta se tu dešava i zašto je, čini mi se, to malo više agonično nego kada se sporazumemo i jasno napišemo oko čega smo se dogovorili?
pa i sam postupak i sam naziv postupka po sporazumu, znači da su ljudi došli, odnosno supružnici, do nekog konsenzusa na koji način žele da razvedu svoj brak. Sve ono što nije konsenzus i što predstavlja suočavanje argumenata sa jedne i druge strane u zakonom propisanoj formi kakav jeste postupak za razvod braka, nužno vodi tome da jedna strana želi da nešto ostvari i da druga strana želi nešto da ostvari. U toj situaciji često su sredstva takva da nisu baš slatka i da nisu baš lepa i onda u tom nekom sudskom postupku to daleko traumatičnije po stranke nego kada to urade sporazumno i zaključivanjem sporazuma. Zašto? Zato što se tada postavljaju razno razna pitanja oko mogućnosti izdržavanja, na jedno od pitanja tog supružnika koji ne vrši roditeljsko pravo, oko podele i te bračne tekovine u jednom drugom postupku koji se vodi za podelu bračne tekovine, kome će deca da pripadnu, kao možda najvažnijim i najtežem pitanju, jer sve češće i muškarci plebiraju na to da vrše roditeljsko pravo, iako je ranijih godina su žene bile dominantno te koje su vršile roditeljsko pravo, svedoci smo, hvala Bogu, da sada i muškarci vrše roditeljsko pravo, jer zaista postoje nekada tendencije i nekada uslovi i realne situacije gde muškarac zaista jeste kompetentni da vrši roditeljsko pravo. Nije to sada, ne znam u kojem procentu, ali definitivno postoje takve situacije u praksi. Dakle, to su sve ona pitanja koja kada vi imate sučeljene stavove i te stavove sučeljavate u tom nekom postupku koji se zove razvod braka, nužno vodi do... Upravo, čini mi se da u tom postupku najvažnije imati realno očekivanje i dobiti realan odgovor od advokata šta ćemo postići, a šta sigurno nećemo i džaba da pokušavamo. Pa slušajte, ono što... Jer se često tu ljudi u tim tužbama zapravo traže nešto da bi još više povređivale onu drugu stranu, iako ima advokat često i kaže ovo ne možete dobiti, mislim džaba tražite ovo, je li tako? Stoje ljudi koji dolaze sa nerealnim ambicijama. Na primjer, dođe, kao primjer, muškarac koji hoće da razvede brak i hoće da vrši samostalno roditeljsko pravo nad detetom koje je staro godinu dana, pritom majka zdrava, prava, normalno, to malte ne odojče. Još uvek, gde je vrlo vezano za majku i ta majčinska ljubav i ta potreba koju može samo majka da mu pruži u tim godina je tako. Znate, to su apsolutno nerealni zahtevi. Da, tu dete fizički zavisi od majke. Apsolutno fizički zavisi od majke. Iz tog razloga jeste važno u takvim situacijama nekome jasno predočiti i reći to su nerealne stvari. Ne postoji sud, niti centar za socijalni rad, niti bilo ko od vaših kolega koji će dati tako mišljenje u situaciji, naravno, kada majka apsolutno je kompetentna da vrši roditeljsko. O sebi, pri sebi. Tako je. Ima i situacijama gde nije. Verujte da ima i tako. Znam, naravno da ima. Tako da, vrlo je važno da klijenti koji dolaze u kancelariju dobiju kvalitetne informacije i realne informacije. Ali i oni moraju biti realni u odnosu na punomoćnike koje žele da angažuju. I oni moraju da dođu da iznesu njihov slučaj onako kako zaista jest. Da. Da je probaju da se liše ovih emocija, moja žena je ovako ili moj muž je ovako. Da probaju da realno sagledaju stvari u meri koja je to moguće. Da, koja je to moguće, to je u tim okršajima vrlo teško. Čula sam jednu rečenicu od jednog tvojeg kolege koji je parafrazirao nekog profesora prava koji je rekao, znaš koji je tvoj najveći neprijatelj, pitao je advokat. I sad on je postavio to pitanje društvu i ja kažem, klijent. On kaže, kako znaš? Ja kažem, logično je, zato što klijenti lažu. Često, vrlo je važno takođe i ne lagati advokata, jer je to jedini način da dobiješ ispravnu informaciju, je li tako? Apsolutno, ako čovek planira neku strategiju da izađe pred sud i da vodi neki određeni post, tako je, nazovimo to pravnom bitkom, kada vam dođe neka informacija koju vam klijent nije predočio, vi na nju niste pripremljeni. Nemate varijantu dva, kako i svega. Nemate backup, da. Nema backupa. Naravno što ako su to neke suštinski jako važne informacije koje mogu dramatično da utiču na ishod spora. Stranke to nekada i sramote. Naravno kada su u pitanju ovi postupci, ne žele čak ni advokatu da povere, što je potpuno pogrešno. Apsolutno moraju da dođu i da ispričaju sve onako kako jeste, da bi imali adekvatnu i dobru pravnu pratnju. Eto, ste čuli, to je sve važno. E, devojke, sad dolazimo do toga da smo razveli brak, sve smo kao podelili, ali dalje su ostale neke... Emocije. Emocije, neiskazane, gorke. Ja sam morala da sebi kažem, ok, to je gotovo. Odnosno, ja sam, kad sam rekla da je gotovo, gotovo je, ali ono što je zapravo važno jeste da to pustiš. Gotovo je, nema više... Nikakvog okršaja emotivnog, to nije više moj emotivni partner, mi smo roditelji i to je to. Kako ljudima utuviti u glavu da više ne možete nikome čak ni naškoditi, jer često jedni ljudi kada se razvedu,
onda kao u školi, ono, pa znaš, pa se nešto preko glave, pa neke, mislim, spletke, pa to se, to ide do u nedogled. Zašto se to dešava i zašto se to radi? Da li se, onda dolazimo do toga da često ljudi nisu emotivno raskrstili? To je ono što mi zovemo emocionalni razvod. Mm-hmm. Idealno je da se on dogodi pre ovog formalnog razvoda, mm-hmm. ali to u praksi često nije tako. Dakle, sve dok mi ne prođemo i ne izborimo se sa tim teškim emocijama koje su prirodne, dakle, mi prolazimo kroz jednu vrstu gubitka. Ako je za nas šok, imate i takvih situacija, ta odluka da ćemo se od nekog razvesti, to izaziva dosta teških emocija, prvo onu prazninu, pa ne znam, možda bude i očaj, pa možda bude i depresija, mogu da budu strahovi da nikad neće partnera, ljubomora otišao je sa onom mlađom, ali tako. Znači, mnogo, mnogo toga i taj proces je prirodan. Mm-hmm. Znači, jako je važno da kroz taj proces nekako prođemo. Većina ljudi to prođe samostalno ili se okruži bliskim prijateljima, ali bitno je da budemo svesni tog perioda i on se često u terapijskom smislu naziva baš tako da smo krhki u tom trenutku, da smo onako kao list na vetru, znači tad nam trebaju naši ljudi ili terapeuti. Dakle, dok mi sve to ne prođemo negdje iznutra i dok se ne priviknemo i ne prihvatimo novu situaciju, dakle, to ne ide po automatizmu. Jer ljudske emocije su složene, kompleksne, one postoje sa jasnim razlogom, dakle da preživimo, da se nastavimo kao vrsta. Znači, potrebno je vreme i strpljenje, jer ako smo se povezivali emotivno sa nekim, kako ono kažu, godinu dana ili pa nekav proces traje kako kod koga, godinu, dve, kad smo se zavoleli, treba da budemo svesni da taj proces razvezivanja emocijnog traje isto dugo. Opet individualno, ali možemo da se vrtimo oko te godine. Kao i na gubitak, fizički gubitak osobe. Znači, tad ćemo prolaziti razne faze suočavanja sa samoćom, gubitke prijatelja, jer prijatelji se često podele. Menjenje rutine i porodičnog rutine, ritma, to je sve normalno. Često i materijalno izmenjenih uslova sa decom, jel tako, koja sad to teško na svoj način opet prolazi. Dakle, život je u velikoj meri izmenjen. I, znači, potrebno je vreme da se to lagano kroz to prođe. E, u tome život mi se promenio. Često imam ono, ti si htela razvod ili ti si hteo razvod. Meni je sada loše zbog tebe. Ja sam to čula mnogo puta. Ti si hteo razvod. Evo, ti si kriva ili ti si kriva što smo se razvili i meni se sada sve srušilo. Šta raditi u ti? Kako tim ljudima ja stalno pokušavam nekim svojim prijateljicama koji su upravo sada recimo u tim situacijama da dam neki, mislim, da ne znam kakav bih ja savjet mogla da im dam, ali generalno pokušavam da im kažem smiri se, pusti, ne oponiraj, ne ulazi u konflikt, ne pecaj se, samo pusti da prođe. Ja nekako imam utisak da je to tako najbolje, ili ima nešto drugo? Ljudi često budu uklješteni potpuno, mm-hmm. upravo u tome, u toj sa jedne strane ljutnji, sa druge strane bespomoćnosti. Mm-hmm. Šta se sada dešava? S jedne strane ti si kriv i ja se ovako osjećam zbog tebe, mm-hmm. I zapravo odbijam da preuzmem odgovornost za ono kako se osjećam. Uopšte nije bitno je li to 50-50%, je li to, uopšte nije bitno. Ja mislim da bi bilo jako lepo izbaciti to ko je kriv iz stalnih razgovora. Bravo, i u partnerskom odnosu. Da, kada bi moglo to da bude, naravno, to je jako teško eliminisati, ali kada bismo mogli inače da to izbacimo uopšte iz porodične komunikacije to. Ko je kriv? Stalno tražimo krivca. Hajde da umjesto toga što ćemo tražiti krivca, da vidimo šta se desilo, gde se nalazimo i šta je to što najbolje možemo da uradimo u ovom trenutku. Kako možemo iz ove situacije da postignemo nešto što će biti nekako najbolje u odnosu na ovo što se sada dešava. Naravno da je to jako teško, zato što je sve jako obojeno emocijama i ne možemo biti racionalni upravo zbog toga. I dolazimo do toga da onda... Čak i kad si ti inicirao razvod, čak i tada ti nije lako jer se nešto drastično menja. I tada se nešto drastično menja, često ljudi imaju krivicu,
Da. I prolaze kroz to da li sam ja sada uništio porodicu, posebno postoji to kod onog partnera koji ostaje, ne onaj koji inicirao, nego onaj drugi, pa ti uništavaš porodicu. Yes. Pa se to samim tim onda podiže i podiže na neki još viši nivo i dolazimo do toga da upravo onda osoba preispituje suštinske moralne vrednosti i zapravo kvalitet sebe kao osobe, jel? Kada može da uradi tako nešto, pa onda dalje preispituje da li je vredno to što je motivacija i tako dalje. Ali vraćam se na ovo kako dolazi do tih ucena kod partnera. Između ostalog, pa i ove tužbe nakon razvoda, pa te dodatne tužbe. To me zanima. Šta najčešće, Branko, na što se tuži potreba posle razvoda? Ja samo moram da dodam jedno, nešto što je nekako bitno nama u ovom u tom radu sa parovima ili u individualnom radu sa nekim ko se razvodi, često u stvari osoba koja pokušava da produži odnos je ona koja u stvari tuži, jer ona ne može da se odrekne tog odnosa i održavaće makar i takav odnos koji će se bazirati na ljutnji, tako je samo da održi odnos, nekako da ga učini živim. A što time suštinski dobijamo? Zato što nekako sebe ne vidi van tog odnosa. Potpuno, znači, kvalitet svog bića poistovećuje sa opstankom tog odnosa i u stvari vrednost svog bića poistovećuje sa opstankom odnosa i onda ima potrebu samo da produži taj odnos po svaku cenu i jako se plaši da ostane bez odnosa. Čak i pristaje na to, recimo, i da ta osoba iz sažaljenja bude sa njom u svakom, u bilo kom obliku, samo da se vrati. Da li ima išta gore od sažaljenja? Jel se često dešava, Branko, to da, evo sad je spomenula Irena, ja sam isto, ja mislim da se i to događa, te tužbe naknadne. Čini mi se da se često, o tome smo pričali u jednoj emisiji u protekloj sezoni, ja ću sad to da spomenem, kao da li to prekrši krivično delište, zove se alijenacija i pronašli smo je kao mogućnost da, šta je alijenacija zapravo u praksi? Alijenacija je zloupotreba deteta kada se desio razvod i roditelj konstantno zloupotrebljava dete da bi se svetio ili da bi ga odvaja dete zapravo od onog drugog supružnika, ne bi li mu napakostio. I kažu da postoji pravni lek za to, da možete podneti tužbu uredno za alijenaciju, odnosno zloupotrebu deteta u te svrhe. Da li se često dešava da roditelji, ljudi koji su se razveli u ne baš tako lepim okolnostima, da podnose te tužbe, da stalno nešto jedne druge čačkaju. Mislim, ja se to dešava u praksi? Pa u praksi se dešava da, nažalost, naši postupci za razvod braka dosta dugo traju. Dugo traju. Koliko u proseku traje? Zaista ne znam taj podatak, ne bih da pričam nešto za što nisam siguran. Dobro. Ali tendencija je da kada su u pitanju postupci za razvod braka po tužbama, da oni dosta dugo traju. Mm-hmm. I ovdje govorimo samo o razvodu, ne govorimo u ovom drugom segmentu koji se zove podela bračne tekovine. Znači, da, samo govorimo o razvodu. Ono što jeste primetno da postoje upravo ove situacije, a to je da je jedna od strana u sporu, nezavisno od toga da li je muškarac, da li je žena u pitanju, izmišlja dokaze, izmišlja dokazne predloge, traži da se utvrđuju određene činjenice, ne bi li na neki veštački način tu parnicu još duže produžio. Upravo iz razloga da bi imao svojoj duši neku hranu, ako to mogu tako da nazovem, verovatno i možda i nisam upotrebio adekvatan termin. Pa mi bi ali, si laički to tako rekli, da. Ovaj, ja nisam psiholog, ali trudim se da dočaram šta hoću da kažem. Mm-hmm. Dakle, oni žele da ta parnica što duže traje, da to suđenje, tužakanje što duže traje, upravo iz tog razloga da bi imali taj neki produženi odnos, pa makar on bio takav, nikakav i da oni još da nemaju zaista ono što brak treba da donese. Šta radiš u tim situacijama? Pa ako su moje stranke u pitanju, ja vrlo jasno pokušavam da taj postupak okončam što pre. I objasnim da apsolutno to nema smisla. Jer to što rade apsolutno nije dobro pre svega po njih. Naravno, uputim ih i u odgovarajuće ustanove i kod odgovarajućih sužih. Upućeš na psihoterapeuta? Vrlo često. Iznenadila bi se koliko često.
Zato što... Ne bih se iznenadila da te poznajem, ali da li ljudi često odu ili misle da su najpametniji u situaciji i teraju svoje? Da li sam ja dovoljno sugestivan ili ne, ne znam, ali mene moje klijenti slušaju. Dobro. Skoro sam imao situaciju da je došla žena koja tek treba da se razvodi, koja je isto imala brak dugi niz godina, više decenija, i koja je došla apsolutno emotivno nesređena. U smislu da ona ne želi da prihvati činjenicu da brak je gotov i da treba da se razvede. Suprug je inicirao razvod ili ona? Ne, još uvek nije iniciran, ali ona osjeća da je to gotovo, jer su se već rastavili fizički, on je otišao, napustio porodično domaćinstvo i tako dalje. Tu količinu emocija i tog emotivnog pražnja u kancelariji ja baš onako često nisam imao prilike da doživim. Kod nje je to baš bilo izraženo, verovatno zbog činjenice da to toliko dugo godina trajalo. Najmanje smo govorili o pravu, o zakonu, o postupku, o svemu, mi smo razgovarali, prvo da ne smem da pustim ženu da izađe iz kancelarije tako emotivno nesređena. Mm-hmm. Ljudski ne smem, ne kao advokat, nego ljudski ne smem. Jasne. I naravno da sam joj dao kontakt telefona čoveka u kojega ja imam poverenja, koji verujem da u nekom razgovoru sa njom može da utiče nešto dobro na nju, da ona pre svega pronađe sebe kako bi kroz ovaj postupak mogla da dođe posle da ima adekvatnu pravnu pratnju. Sve što ja kao advokat u tom trenutku govorim, to do nje ne dolazi. Takav razgovor je potpuno besmislen i nema nikakvu suštinu. Tako da, da, dešava se i da nakon razvoda braka ljudi se i dalje parniče iz ovih pobuda o kojima su sagovornice upravo govorile. Postoje i one pobude koje su krajnje ekonomske i materijalne prirode. Kada hoću dele, još. Pa da, dele imovinu, hoće da dele sve ono što su sticali i tako dalje. Dobro, to je već, da, podela bračne tekovine. Tako sam sad dobro rekla. Tako je. Branko je rekao jednu super stvar, a to je da ljudi često dođu kod advokata ne shvatajući da prvi razgovor treba zapravo da obave sa stručnjakom za emocije, a posle da odu kod advokata koji će da im objasni koji je pravni lek i koji je pravni put. Ovo je jedan od načina da im objasnimo da je najbolje doći kod vas, popričati o svojim problemima. Ali kada je vreme? Jer evo Rena kaže da postoje možda brakovi koji bi se spasili da su ranije došli da pričaju o svojim problemima. Kada mislite da je stvarno vreme da se neko obrati vama i, sa idejom da postoji način da se to reši? Pa ja mislim kada se jave prvi veliki problemi. Šta je veliki problem? Veliki problem je veliki zastoj u komunikaciji. Ćutanje. Ćutanje, kada vi ne znate šta se događa u životu vašeg partnera. Mm-hmm. Kada nemate slobodu da iznesete svoje mišljenje. Kada ste pritisnuti različitim situacijama svakodnevnim, ali jednostavno ne obraćate više pažnju na svog partnera. Dakle, to je trenutak kada treba sesti i popričati. I sve što je tada problem može vrlo lako da se reši. Dakle, te strategije popravljanja odnosa su toliko razvijene i toliko daju dobre rezultate. Mm-hmm. A šta se nama događa? U stvari da se ljudi potpuno odvoje, da žive odvojene živote i onda dođu. Ja obično pitam da li ste se u nekom periodu dobro slagali. Znači, to mi je jako bitno da razumem, jer postoje brakovi koji, nažalost, koji nisu ni trebali da budu sklopljeni. Slažem. Postoje oni brakovi koji su kao da su na aparatima za veštačko održavanje. Znate, ali traju do traju kraja, i niko nema hrabrosti da priđe da isključi te mašine. A postoje oni brakovi koji zaista mogu da nose kvalitet. I jako je važno da razumete, znači ako su oni spremni, ako je bilo dobrog odnosa, mnogo je lakše da se taj nekako odnos prepegla. Ja to isto pratim u oblasti seksualnog zadovoljstva. Mm-hmm. Ako je vatre bilo, ok, sad ćemo mi taj žar da vidimo šta ćemo sa njim. Ako vatre nikad nije bilo ili nekako plamiče, taj džaba nekako, krećimo. Džaba se sad trudimo i ovim godinama. Tako da dosta. Ali kako biti ljudi iskreni u tim situacijama? Mislim, zaista mislim da u tim situacijama ljudima koji jako su određeni niz godina u braku, izuzetno teško da budu iskreni. Jer da su mogli to tako lako, bili bi iskreni i rekli bi neke stvari i bez vas. A onda imamo ovako, sedimo ili smo individualno i onda treba pred nekim trećim, što kaže Branko, mnogi ljude je sramota da kažu ženama da nikad nisu doživjela orgazam sa svojim mužem i da ih nikad nije seksualno zadovoljio. I u nekim godinama žele i to, imaju i pravo na to. Ali da li je on uopšte sposoban to da obavi ili je ona blokirana? Mislim... Znači, ovo je baš pitanje koje je meni jako zanimljivo, jer sam slušala mnoge žene u odrasloj dobi i baš sam bila iznenađena
koliko toga ima kod nas. Mislila sam da smo to ile prevazišle, tako to glumljenje orgazma i ta nezadovoljstva. Znači ovdje pre svega, verujte mi, odgovornost dosta kod nas. Znači šta ja, koliko ja to ne poznajem svoje telo kao žena, da ne umem da pokažem to svom čovjeku. Dakle, retke se situacije kada je žena zaista pretrpela traumu, nasilje. Znate, ima tih situacija kada, ili na primjer kada su roditeljski modeli bili toliko rigidni, toliko teški da se ona u seksualnom smislu negdje nije ni otvorila ni razvila. Ali ako nije došlo do ovoga, a žena je zdrava, znači sama može da orgazmira, ali tako? Tako je. Znači dolazi do toga da je prava šteta, znači o ovome valja govoriti i te kako pokazati, naučiti, uči se. Prosto naša je fiziologija drugačija, mi drugačije dolazimo do orgazma i većina žena danas o tome razgovara. Ja razgovaram sa svojim klijentkinjima. Kod zdravih devojaka, verujte mi, sa 2-3 razgovora, one same onda dođu kao super, to smo uspjele, ajmo dalje. Dakle. Onda je malo teži posao, tako da onda bude i sa partnerom, ali to je korak po korak. Dakle, sva istraživanja u seksu su završena pre 50 godina, sve znamo. Da, mislim, nismo otkrili novu tačku. Nema tajni više uopšte, je, samo treba da primenjujemo. I da razgovaramo sa svojim partnerom, jer to je u redu. Tako je, kaži tekako. Mi. Ali se često dešava da ljudi dođu na partnersku terapiju i da tada prvi put kada im terapeut postavi neko pitanje vezano za njihove seksualne odnose, oni tada prvi put u stvari razgovaraju sa partnerom o tome. Oni ne umeju da o tome razgovaraju. I to bude onda za njih zbunjujuće, ali to bude ono u stvari što da neki potpuno novi kvalitet i to zaista njima mnogo znači u tom dalje. Ćutati pred partnerom, naročito ako taj partner, imate partnere koji dobro funkcionišu u raznim sferama života, to je prava šteta. Naši partneri, naročito muški partneri, oni jako vole da učestvuju u ovome. I prave šteta ih... Ja mislim da je svaki pravi muškarac spreman na sve, da oni bude to, ravnopravnan tako, partner. I dobro se osjećaju u tome. I čak ako postoji neki problem, ako ne znam, ne doživljavamo orgazam svaki put ili ne u svakoj pozi i tako dalje, znači oni su voljni da u tome budu zaista partneri. I prave šteta ćutati o tome. Možemo da pričamo sa prijateljicama. Još je bolje ako smo imali tu sreću da u porodici imamo neku tetku, baba tetku, majku, baku s kojom smo mogli da pričamo. I to je, kažem, taj nauk, ja mislim da bi trebali sve više da pravimo neke koleginice, ja, neke te ženske, to sve ženske bude, grupe. Da, kamen spoticanja u brakovima. I često tako se je upravo taj... Neznanje, gocu, veliko. Znam da je neznanje, ali često taj odnos koji ipak negde jeste i seksualni, ne samo mi smo samo roditelji ili mi smo sad bračni partneri i sad imamo zajedno kuću pa moramo zajedno da ulažemo, mi smo na kraju, mislim kad legnemo u krevet, trebalo bi da budemo i seksualni, intimni partneri. Kada se brak završi i kada je sve gotovo, šta je najvažnije da kažete klijentima kako da izbace to iz sistema? Da li postoji neka tehnika koja je važna, kako, šta savjetujete, da ja sam recimo to onako instinktivno, a i u konsultaciji sa svojim psihoterapeutom, svom detetu nikad nisam u negativnom kontekstu pričala o ocu, nisam joj podgrevala ideju da ćemo se mi nekada pomiriti, jer je to također jedna vrlo važna lekcija. Mi smo se razveli, nikada se više nećemo sastaviti i to je to. Ali šta je važno reći da prosto, da što lakše i što brže izađemo iz tog emotivnog nekog kaveza, iz osjećaja besa, nemoći, ne znam, tuge duboke. Deca osjećaju, deca vide mnogo toga. Dakle, mi u odrasloj dobi nekako odrasli stalno pokušamo da im to racionalno objasnimo. Mislim da je ovdje mnogo važnije da ih slušamo, da pokušamo da ih razumemo, da vidimo da jednostavno da im damo pravo na emocije koje imaju, da se ne ljutimo kad nam je dete besno, ali tako, ili kad je razočarano u nas u takvim situacijama. Jednostavno, to je prirodno, to je normalno. Da kažem uvijek dobro razumem te. Hajde pokušaj da mi objasniš, ili ono što je isto jako bitno, ja se sećam svog perioda sa sinom, nikad to neću zaboraviti, u večernjim satima, inače volim da spavam ranije, a on se otvori posle 2 mjeseca, na primjer u 12 ili 1, i vidite mene kako istrajavam, znajući koliko je to bitno da ga čujem tad, kad je njemu potrebno. I onda slušam, onako pouspavam. Ali samim tim što sam spremna da čujem, ja smatram da sam mnogo više uradila nego da sam mu ne znam šta, bilo šta sljedećeg dana objašnjavala. Tako je. Jer oni
posebno u tim nekim godinama, oni imaju potrebu retko kada dele sa nama, oni dele sa vršnjacima ta saznanja, informacije, kada ih nešto boli, kada im je teško u porodici, pre to podele sa prijateljicama nego sa nama, ali kad dođu da pričaju sa nama, jako je bitno da ih čujemo, da budemo za njim, to, za njima, nije to potrebno ništa posebno. Zagrlje, ok, razumem kako se osjećaš i meni je teško, razumem da je tebi teško. Znači, ja stalno da sebe podsjećam kada čerka ostanemo kada sa svojom moment, decom. Da sebi to. Govorim, učuti, učuti i slušaj. Mislim, zaista. Koliko je važno, u stvari, nekada roditelj kada čuje dečiji problem, ima potrebu naravno da odmah reši i na takav način mu osporavamo to njegovo osjećanje, osporavamo recimo to što on tuguje. Mi odmah imamo potrebu da damo odmah instant rešenje, to nam je inače problem i u odraslom dobu. Mi kada slušamo osobu koja ima određeni problem, nekako automatski razmišljamo o tom problemu, imamo potrebu da mu damo rešenje, a u situaciji kada smo mi tužni, kada mi osjećamo neku tako duboku i tako neprijatnu emociju, mi imamo potrebu da taj neko bude prisutan, da mu ne bude, da mu ne bude teško da bude sa nama u tome, da ostane tu. U protivnom, ako nam da instant rešenje, mi doživljavamo da nam je poništio značaj tog problema koji imamo. Ne, i osjećaš se nesposobno. Vidi, ovaj mi reši ovo u 2 sekunde, a ja sam tu sad kao... Jedno je što će roditelji da se razvedu. To će naše dete da razume pre ili kasnije, odbolovaće, pa će doći do tog saznanja. Ono što dete neće razumeti, posebno kad je mlađe, to je ako smo mi izašli iz odnosa sa svojim detetom zato što smo pokidali odnose kao partneri. Znači ovde je suština svih programa, projekata koji se rade i koji tek treba da se rade u tome, u stvari da mi ostanemo u odnosu sa roditeljima. Ovde, odnosu sa svojom decom kao roditelji. Mm-hmm. Jer mi vrlo često kad su partnerski odnosi u pitanju, toliko se time preokupiramo da ne stignemo da se bavimo svojom decom. Da, to je trajno. I ja bih stvarno morala ovde, kažem, evo koleginica će sigurno da bude na mojoj strani. Stalno se govori o značaju tih 1000 tako dana u životu svakog deteta. I znači sve ozbiljne države vrlo ozbiljne projekte rade na tu temu. Ali zaista, verujte mi, ne bi bilo nasilja ovolikog, ne bi bilo zavisnosti, ne bi bilo mnogih problema na koje se odvajaju ogromna sredstva. Znači, ako želimo da stvorimo jedno društvo koje će biti harmoničnije, verujte mi, 3 godine u životu deteta određuju sve. Ajde, vratit ćemo se na ovu priču. I ovo je tema kojom bi trebali posebno se baviti. Napravit ćemo. 1000 dana u životu jednog deteta. Tako se zove. Dobro, nećemo sada je načinjemo, zvaću te za posebnu temu. Idemo reklame, vraćamo se brzo. I koleginice, da. A kolege, sve tvoje. Nećemo da otvaramo ovu temu, vrlo je, prvi put čujem za taj izraz, za 3 godine, odnosno 1000 dana u životu jednog deteta i vrlo, želim jako da naučim šta je to. Verovatno sam ja to propustila, gotovo je, 16,5 godina napunila, nadam se, ako Bog da sam tih. Ako se time pozabavimo, razumete, ja zaista ne razumem iskreno ulaganje u naoružanje, u biznis i ostalo, ali i te kako razumem. Koliko je ulaganje u potomstvo, u parove koje žele da imaju decu, koliko to presudno određuje čitavu stvarnost u kojoj mi živimo. Apsolutno se slažem. Kaži, Irena. Jako je važno ovo kada su u pitanju razvod i deca. Deca imaju doživlje i posebno kada su mala, da sve što se dešava je povezano sa njima i da oni svojim bićem mogu da potpuno promene recimo i odnos među roditeljima. I to što su se roditelji razveli, oni imaju nekada doživlje da je u stvari problem u njima, da su oni krivi. I taj doživlje njihove krivice je nešto na čemu posebno treba raditi. Moramo se zaustavljati na tome, razmišljati o tome da se oni osjećaju krivim. Ono što je važno i što mi često ponavljamo, nikada dete neće osuditi roditelja. Dete će uvek da doživljava lično krivicu, između ostalog i za to što je roditelj otišao. A to nekako roditelji često zanemaraju, ne vide. I ono što se dešava kada imamo taj razvod, upravo to da su roditelji potpuno preokupirani međusobnim odnosom i da između ostalog govore negativno detetu onom drugom roditelju, što je problem. Imamo i drugu vrstu problema. Se desi kada uglavnom jedan roditelj to radi. Jer to, ja sam svedok toga na mnogim, iz iskustva mojih drugarica, da jedna strana uvek pežurativno i uvek
pljuje po onom drugim roditelju, drugi roditelji fazonu, ma dobro, pusti. Šta se tu u praksi dešava? Da, ja mislim da dete može u tom trenutku da zauzme, jer mislim da tu roditelji traže saveznika, traže da neko, da neko uzima njihovu stranu, da možda da naškodi onom drugom. Ali šta se u praksi tu desi? Jer mislim da deca nekad kad tad potpuno se okrenu na suprotnu stranu. Ja sam to rekla na svojoj prijateljici. Nemoj to da radiš. Doživećeš da kada dete shvati da tata nije toliki negativac i da tata ništa zapravo toliko ružno nije uradio, da te dete potpuno precrta. I to je se na kraju i desilo. Tako je. I to se najčešće i dešava. Deca zauzimaju stranu i imaju potrebu da zaštite onog koga one prepoznaju kao slabijeg, kog sažaljevaju. Onda kada odrastu i kad shvate realnost, oni onda pokazuju ljutnju. I ta ljutnja koja se odnosi na prošlost je ljutnja koja nas jako koči. I to nas koči u sazrevanju. To je u stvari jedna potpuno toksična, patološka ljutnja koja nema nikakvu funkciju izuzev da nas koči u životu kasnije. Međutim, ja bih ovde sada skrenula pažnju i na nešto drugo. Nekada se dešava da upravo jedan roditelj, upravo da ne bi došao u situaciju da govori negativno ovom drugom roditelju, naglašeno govori pozitivno. To je pogrešno, to isto mislim. I pravi jednu idealizaciju onog drugog roditelja, najčešće onog roditelja koji nije prisutan. I dolazimo do jedne idealizacije, a dete nekada osjeća ljutnju i ima potrebu da bude ljuto i da pokaže da je ljuto zato što je taj roditelj otišao, zato što nije dovoljno prisutan iz bilo kog drugog razloga, ali mu je ta ljutnja opet poništena i opet dolazimo do problema. Zato je toliko važno osluškivati dete i pustiti dete da kaže, između ostalog, potpuno je u redu da je ljuto i na nas, da osjeća ljutnju. Ljutnja je jedna od osnovnih emocija i ljutnja ima jednu sjajnu funkciju, a to je da zahteva promenu. Kada god osjećamo ljutnju... Onaj ventil kao na ekspres loncu koji se otvori, jel? Prepoznamo, aha, osjećam ljutnju, dakle potrebna mi je neka promena. Da li ću tu promenu zatražiti od sebe i odmah nekako planirati šta je to što mogu da učinim, koje promjene to mogu da učinim, ili ću zatražiti od nekog drugog promjenu, ali tu je ljutnja važna. A ona ljutnja koja se odnosi na prošlost je ta disfunkcionalna ljutnja, jer mi zapravo ne možemo da sačekamo da se vrati ta prošlost pa da nešto promenimo. I onda imamo onu jednu divnu definiciju šta znači oprostiti. Kaže, oprostiti znači odustati od boljeg juče. Da, bravo. Aj, Branko, samo ukratko, kao posledica svakog razvoda i davanje često izdržavanja, ili mi, kako ti kažeš, to zovemo alimentacija, nedavanje alimentacije odavno više nije prekršaj, nego je krivično delo u zemlji Srbije, je li tako? Izbjegavanje plaćanja doprinosa izdržavanja. Tako je. Kaži mi, molim te, da li je važno reći tvojim klijentima da je takođe važno? Žene često se toga odriču, samo da joj nema veze. Da li je važno da reći klijentima da je obaveza svakog roditelja da daje izdržavanje i da traži, jer to nije moj novac, to je novac mog deteta, njemu to pripada, je li tako? U tvom pitanju je sadržan i odgovor. Izdržavanje, odnosno doprinos izdržavanju maloletnog deteta, nije novac koji pripada supružniku koji vrši roditeljsko pravo. To je novac koji je pre svega namenjen zarad zadovoljavanja osnovnih životnih potreba maloletnog deteta i omogućavanja onakvog nivova životnog standarda kakav onaj životni standard uživa onaj roditelj koji plaća izdržavanje, odnosno doprinosi izdržavanju. Prema tome, to nije novac, premda kod nas to ljudi često doživljavaju upravo na taj način. Dajem njoj. Muškarci kažu dajem njoj, žena kaže dajem njemu, jer ima i situacija da i žene doprinose izdržavanju, što je naravno potpuno pogrešno. Iz tog razloga ja se zaista trudim i mislim tu sam vrlo rezolutan da im objasnim da je taj novac koji se uplaćuje na ime izdržavanja, novac koji pripada detetu i koje dete koristi preko zakonskog zastupnika zarad zadovoljenja svojih osnovnih životnika. Znači, one fore, ja ću da mu kupim patike, ja ću da mu možeš, ali si dužan i da daš, jer dete ne nosi samo patike, nego troši struju, ima grejanje u kući koje mora da se plati, mora nešto da jede, jel tako, svakog dana? To često jeste problem i tu je umešnost sudija koji razvode brak vrlo, vrlo važna. Dobro. Jer postoje, na primjer, ajde ako krenemo od osnovnog stereotipa, muškarac plaća alimentacije, dete ili deca su kod žene. Ti muškarci imaju potrebu da toj deci u trenucima kada su kod njih, kada održavaju lične kontakte, kupe nešto.
da ih izvedu negde, da potroše neki novac sa njima, da odu u neki zabavni park, da ih odvedu negde na putovanje. I onda oni smatraju da ta alimentacija, odnosno to izdržavanje koje plaćaju, je previsoko određeno u situaciji da njima se sputava i ograničava im se mogućnost da ta neka sredstva koriste na način kada provode vreme sa detetom. To je često, često problem. Sudije tu trebaju da budu vešte i da odrede onaj nivo alimentacije, odnosno izdržavanja, koji je realan, uvažavajući i činjenicu da dete jedan određeni vremenski period provodi i sa drugim roditeljem. Tako je. Tako da tu zaista ta umešnost postupajućeg sudije je od velikog, velikog značaja. Hvala vam puno. I ono što je jako važno, ako mogu samo da se ajde, dovešem, zaključuj, jer ovime opominju da smo završili emisiju. Jako važno. A to je da je na nivou društva jako radimo na tome da alimentacija za dete ne bude stvar suda i prava. Znate, u nekim zapadnim zemljama je sramota ne dati i ne ponuditi maksimalnu alimentaciju. A mi treba da se ganjamo oko toga, znači ako možemo... Da izvučemo zakonski minimum. Koliki je zakonski minimum? Znači, 12 sada? U ovom trenutku morao bi da pogledam poslednji objavljeni podatak Republičkog zavoda za statistiku, ali to je ona naknada koja se inače isplaćuje za deci u hraniteljskim porodicama. Dobro. Prema tome, to je neki ekvivalent od koga se polazi. Alimentacija je između ostalog i znak vrednovanja uopšte i tog i bića tog deteta. Tako je. Ako posmatramo to malo šire. Tako je. I bilo bi dobro da razmišljamo o tome, znači da sami nudimo i veću alimentaciju, mi se očekamo. Ja, hteli smo da pričamo šta se dešava posle razvoda, samo smo zagrebali. Dakle, Milijana zabeleži 1000 dana u životu jednog deteta. Hvala vam svima što ste bili danas sa nama. Hvala ti puno, Branko. Hvala. Hvala, Irena. Hvala, Goco. Vidimo se sutra u istom terminu. Ljubim vas i volim. Ćao, nema više. Ne razvolite se ako baš ne.